Dobrodošli u Drugačiji Fitness, prvi regionalni fitness business podcast. Mesto gde znanje podstiče promene. Build your gym with brain, not with weights. Dobrodošli u još jednu epizodu prvog regionalnog fitness business podcasta Drugačiji Fitness. Moj današnji gost je Marko Tajs, personalni trener, edukator i osnivač trening centra Tajs koji se nalazi u Novom Sadu. Marko, dobrodošao. Bolje vas našao. Marko, zaista mi je zadovoljstvo što ću razgovarati s tobom. Bio sam poprilično uzbuđen pred ovu epizodu, jer znam kako je tekao tvoj put i siguran sam da će biti mnogo, mnogo vrednih stvari koje će ljudi moći da čuju od tebe, jer tvoj preduzetnički put je onako pravi preduzetnički put bez milosti, što bi se reklo. Tu si 100% u pravu, da. Ja vrlo često volim da kažem stvari koje si ti preživao i pregurao, normalan čovek teško da bi to mogao da iznese na način kako ti to nosiš. Ajde da krenemo od početka. Ko je Marko Tajs, da ne bi ja puno pričao o tebi, bolje da se ti sam predstaviš? Odakle početi? Ajde ovako. Marko je neko pre svega ko od malena ima ogromnu želju za fizičkom aktivnošću i od uvek me to interesovalo, koje kakvi sportovi i tako dalje, razni filmovi moguće, šta god pogledamo, onda ja budem ninja i sve što treba po redu. I, ali da kažem, što se tiče fitnessa i tog nekog, to se javilo već jako, jako rano, bukvalno već četvrti, peti razred, odnosno čak malo ranije, pošto moj stric je bio u bodybuildingu i radio je kao trener u teretani, ali najviše meni tu neka ta slika ostala verovatno kad je on bio u vojsci, vratio se iz vojske i on je tamo trenirao, svašta nešto, tamo je napravio najveću promenu i on je počeo da radi kao trener u teretani. I ja sam tu već bukvalno sa 9-10 godina molio roditelje da me puste u teretanu, trenirao sam košarku već tada, ali teretana mi je bila broj jedan, želja. I već sa 13 godina su mi dali da znači, idem... Znači, već sa 13 godina je prvi kontakt sa teretanom. Da, tad sam prvi put ušao u teretanu i tu već kreće moja, smijem da kažem, avantura u tom smislu koje kakvih poduhvata. Jer to se desilo 99. godine, odmah nakon bombardovanja, jer su se raspali košarkaški klubovi. Ja sam tada završio šesti razred i uslov je bio, možeš da ideš u teretanu, ali moraš kod strica. Ja sam živio u Petrovaradinu u tom momentu. On je radio na Novom Naselju u jednoj teretani tamo skroz iza C Marketa. E sad, ne bi to bila tolika avantura. Za one koji nisu u Novom Sadu, to su dve suprotne strane Novog Sada. Da, nekih desetak, malo jače od 10 kilometara. Tako je. E sad, ne bi to bilo ni toliki, ne bi bio to toliki poduhvat da se to nije desilo, kažem, odmah to leto nakon bombardovanja, gde su bili srušeni svi mostovi. I gde sam ja skelom, idem autobusom do Dunava, onda skelom pređem preko, pa onda novi autobus, pa idem na Novo Naselje. I tamo su bili moji neki, da kažem, počeci. I tamo sam stvarno, taj deo mi je najviše pomogao i mislim da ljudi danas, generalno roditelji, jako greše kada ne puštaju decu rano u teretane, naravno pod nekim stručnim nadzorom, ali baš tada su se meni usadili, jer on meni nije dozvoljavao da radim ovako, onako. Morao sam da radim pravilno, morao sam da mlatim sa šipkama, sa ovim, sa onim. I meni se taj moment pravilnog izvođenja zaista urezao u glavu. Već sedmi, osmi razred, osmi, sam ja krenuo samostalno da vežbam i već tada sam imao želju, vuko sam drugare, ajde sa mnom, ajde da ti ja pišem programe. Tu su bili X fitness časopisi, jer, kako kažem, 99. 2000. godina, internet je bio apsolutni luksuz. Ko je tada imao internet, to je bilo apsolutni luksuz, tako da je u suštini smo učili iz časopisa, eventualno ako se nađe neki CD, ako nađemo, tada je bio Miloš Arčev i tako neke smo mogli da nađemo DVD-e. I u suštini odatle sam učio i onda sam već tada vukao drugare, ajde da ti ja pišem program, ajde sa mnom da treniraš i šta ja znam. Sledeći, da kažem, ozbiljniji neki korak bio je, sigurno je znaš, sa Ksenijom Horvat,
Ona je bila kod nas na fakultetu. Mi smo imali neki, da kažem, učestvovali smo u jednom istraživačkom programu. Jedan profesor je pisao knjigu i za nama je zapao, da kažem, dance aerobic našoj grupi, gde sam ja došao u kontakt sa Ksenijom. I meni to, iako sam bio, da kažem, u tom svetu teretana i tako dalje, da ne kažem bodybuilding, meni je to deo jako bio ipak interesantan, iako je kao dance aerobic, meni se to ipak svidjelo jer naravno tad sam već počeo da se bavim capoeirom, koji sam počeo da se bavim u trećem srednje. To bi se malo vratio, to me je baš onako zanimao, dakle capoeira, ali izvini nastavi, da. To je onako totalno neka druga sfera. Ali tu je meni bilo jako interesantno jer sam shvatio okay, koliko je to zahtevno, ta koreografija, koordinacija i vidio sam da mi to pomaže u capoeiri. Pomagalo mi je da bolje pamtim tamo sekvence jer i tamo postoje neke slične stvari. I meni to bilo jako interesantno i ja sam stupio, odnosno ostali smo u kontaktu i odmah nakon četvrte godine ja sam počeo tamo da radim. Kod njih u studiju. Oni su imali klasičan aerobic studio. Bile su Ksenija i Sandra, koje su najviše, da kažem, zaslužne za taj moj neki fitness i za grupne treninge. Radile su isključivo freestyle, gde sam ja učio kompletno muziku. Čak sam jedno vreme vodio step aerobic. I kasnije, kad sam počeo u world classu da radim, jedan od prvih mojih treninga, odnosno ne jedan od, nego prvi grupni trening mi je zapao da radim step aerobic. Znači, Bože me sačuvaj. S neba pa u rebra, ali odatle je krenulo i tada se meni već, kad sam bio kod Ksenije, javila neka vizija šta će biti, da kažem, aktuelno za nekih 10 godina, to je da mi samo treba prazna sala sa rekvizitima i apsolutno ništa više, jer ta neka energija i to nešto što sam ja osetio tamo, mi je prosto dalo neku ideju kuda to sve ide. Nakon toga sam onda krenuo da radim u world classu, pre svega kao personalni trener. I onda sam krenuo sa TRX-om, pa grupnim treninzima, pa Les Mills. Da, tvoj put je bogat. E sad vratim, kratko, tu si pomenuo si capoeiru. Da. To je zaista nesvakidašnji sport, borilačka veština. Odakle ti u capoeiri bavio se rukometom, je li tako? Košarkom. Košarkom, izvini. I sa 17 godina si rekao, to je relativno, da kažem, već po odmaklo doba za započinjenje nečega novog. Kako si uopšte saznao za capoeiru i odlučio se da budeš deo te priče? Ja sam trenirao košarku, ali me je gimnastika i ta neka akrobatika oduvek privlačila, kickboks takođe, ali upravo to što si rekao, u to vreme, generalno, i kako žem, i roditelji, i okolina su, a kasno ti je sada da menjaš, već 17 godina i šta ja znam. I postoji neki film, u to mislim postoji i dalje, ali tad je bio aktualan, Only the Strong se zove, i vezan je za capoeiru, gde sam ja prvi put video, ja sam bio, wow, otkud sad ovo i šta je sad neka brazilska borilačka veština capoeira, i bio sam siguran da to kod nas ne postoji. Međutim, upoznao sam neku devojku, mi smo se nešto zabavljali i kaže ona meni da hoće da trenira capoeiru. Ja kao, otkud to, pa gde je to kod nas? Pa kaže, imam u Novom Sadu. I otišli smo na prvi trening i od tada sam ja, od 2003. godine, sam u tome. I ostao sam u tome, radio sam do skoro, do ovog cele situacije sa koronom, sam radio sa decom, znači punih 15 godina sam vodio treninge za decu i za odrasle, ali kažem negde, da kažem, najviše mi je bio ciljna grupa su mi bila deca već od 2 godine pa nadalje. Capoeira je jako specifična i to je u suštini filozofija života. I to je nešto što je mene u suštini najviše izvlačilo u svim ovim situacijama koje sam ja imao kroz i fitness deo, kroz preduzetništvo, a to je upravo to što je capoeira tako tečna i fluidna i to je poenta capoeire. Ljudi često misle da se mi promašujemo tamo, međutim, jako je velika razlika kada se promašujemo i kada ja idem, zadam udarac tamo gde treba da ide i kad se protivnik ili partner u tom slučaju skloni i izbegne udarac. Prva stvar je da treba da bude tečna i da nastavimo da se krećemo. Druga stvar je da na što kreativnije načine
nađeš rešenje kako da se skloniš. Znači, zato kapoeira ima tu neku akrobatiku, ima te neki, da kažem, mogu da kažem slobodno i umetnički moment, jer ti prosto daje ti kreativnost, jer ti iz jedne situacije možda izađeš na bezbroj načina. I, ali ono što je ključna stvar, da kažem, da povežem sa preduzetništvom i sa biznisima, jeste da ti sad smisliš neki, ili ne smisliš, ali navežbaš neki udarac i misliš kako si ti sad napravio neku ubitačnu kombinaciju i da to je to, i onda prosto dođe čovek, majstor, mi kažemo na portugalskom, meštre, čovjek koji trenira 30 plus 40 godina i onda iz te tvoje kao neke nezamislive situacije koju si ti smislio, gde nema rešenja, on ti pokaže još 5 do 10 izlaza iz te tvoje situacije. Šta hoću da kažem, kapoeira te uči da uvek ima izlaz. Iz svake situacije ima izlaz, samo moraš da pokucaš na dovoljno vrata da kreneš. I to je nešto što u suštini mene drži svo ovo vreme, to je sve vreme, a to je da uvek ima izlaz, samo treba nastaviti da se krećeš. A reci mi, čitao sam o kapoeiri, da je ona nastala, da je to u stvari igra robova i da je iz toga proistekla, sad ne znam koliko je istina, zanima me, tako i da je u principu šta je bila suština, da su njima ruke bile vezane i da su kapoeiru osmislili kao jednu vrstu zabave, i da zbog toga između ostalog ruke uvek stoje negde pored tebe, uvek su paralelne, dok su noge i telo te koje vrše radnju. Da li je to... Od prilike, da kažem, to je onako neka ulepšana... Ulepšana verzija. Ulepšana verzija. Ono što je tačno jeste da je nastala iz tog robovlasničkog i da je pokrenuta od strane robova. Ono što je robovima u to vreme bilo zabranjeno apsolutno sve, sem nekih religijskih, da kažem, obreda. I naravno da im je bilo zabranjeno bilo kakva fizička aktivnost, da ne bi naravno postojali jači i tako dalje, jer kome treba rob koji je snažan, koji će sutra mu se suprotstavi. Oni su, kroz kapoeiru, zato postoji muzika i zato postoje neki rituali, jer dolazi iz Afrike, znači, originalno to su robovi koji su iz Afrike preveženi u Brazil. I oni su na taj način u stvari trenirali. Znači, kada ih gleda neko sa strane od robovlasnika i tako dalje, oni su to predstavljali kao eto, neki ples, neki obred, njihov tradiciju, a u suštini su trenirali i spremali su se za borbu sa robovlasnicima. I jedan najveći, na kraju se jedno celo selo, da kažem, pobunilo, i uspeli su da pobegnu, jer su trenirali i oni su se sakrili, pobegli su u, naravno, u obližnju prašumu. I oni su generalno trenirali, kopirali su kretanje životinja da ne bi bili toliko, da kažem, da se ne otkriju i šta ja znam. I generalno kad su ih ljudi tražili, ljudi nisu mogli da ih pronađu. Oni se sakriju, kad su ih tražili robovlasnici, naravno pokušavali su da ih vrate nazad. I oni su uglavnom njih pobeđivali. Oni su te čudne kretnje i generalno, to sve su oni nazivali kapoeirom. Nisu imali neko drugo objašnjenje. Postoji još neki, da kažem, termini koji se koriste, šta je kapoeira, ali u suštini je to neka, da kažem, osnovna priča. I ona predstavlja prosto borbu za slobodu i samim tim, i to je tačno što si rekao, njima su uglavnom ruke bile vezane i zato se svodi na borbu najviše nogama. Sa druge strane, kapoeira je jako prljava u smislu da su se koristili bodeži, kakvi noževi i onda žileti, brijači. I onda, naravno, da je mnogo lakše držati distancu nogom nego kada si blizu, ali čak i tu postojalo da su vezivali za stopala i šta ja znam. Recimo, isto jedna od interesantnih stvari, kapoeiristi su u to vreme bili uvek, kako kažemo, onako gospoda, uvek su bili lepo obučeni u belim odelima, ali bela boja je tu bila, sa razlogom, jer bele pantalone kada dodirneš pod, odnosno kada sedneš u kapoeiri, to se smatra neki način da si, kako kažem, umro u tom momentu, u toj borbi, i onda se prosto po pantalonama videlo
ko je kakav ko je, da. Ovaj kapuerista. Sa druge strane, često su nosili svilene marame, ali nisu bile bez razloga, upravo to zato što svila klizi i onda i da neko proba nožem ili brijačem da, da preseče, oni su time štitili osnovne, naravno, funkcionalne vrat je tu bio najslabiji. Tako da onako, pozadina kapuere je moćna. Jako, jako duboka i moćna. Proveo sam mesec dana u Brazilu, 2013. godini što sam tamo da treniram i naravno da prosto živim taj neki, bar na kratko da osetim. I stvarno, ljudi misle da se ovde teško živi. Verujte mi, kada prođete jednom Rio, onako kako to stvarno izgleda, ja sam na kraju jedva čekao, ja sam mislio, ja kad odem u Rio, to je to, kraj. Ja više se ne vraćam u Srbiju, ja ću ostati tamo, međutim, posle mesec dana, verujem, ja sam jedva čekao da se vratim u Novi Sad. U New York naš. Da se odmorim, jer više mene barem to pogađalo, zavisi ko je kakav, ali ja stvarno ne mogu da ostanem ravnodušan prema tolikom, jako je velik nivo siromaštva i ljudi tamo zaista jako teško žive. I onda naučiš tamo da ceniš neke stvari, vidiš koliko ljudi tamo nemaju, a koliko znaju da se zabave bez novca, naučiš koje su prave vrednosti neke u životu i koje su stvarno neke teške situacije. I onda ti prosto bude lakše. Jedan od drugara kada je prvi bio pre nas u Brazilu i onda kad smo ga pitali pa kako je bilo tamo, kakva ti je kuća, gde je bio, pa kaže super, super je bilo, kaže imao je skoro sve prozore. to ja često kažem u priči, s obzirom da eto, ja sam živio na stranstvu, dosta putujem i kad kažem ljudima da je ovde u stvari dobro, na njihove žalbe, kako je loše, kako nemamo perspektivu, kao ja kažem, kako znaš, gde si bio da bi mogao da uporediš? Mislim, to što je tebi loše, to zavisi od tebe, da li će ti biti dobro ili loše. Upravo to. Jer ne znaš da iskoristiš trenutak, ne znaš da se izboriš za sebe, ne znaš da povučeš ili nećeš da povučeš. I zavisi ko šta vredno je, prosto šta je nekome. Mislim da to nas ovde najviše vuče unazad, da to su upravo neke vrednosti, šta je to što cenimo i čime, da kažem, bodujemo uspeh, život. Da. I uspeh i šta god. Reci mi, je li danas radiš kapoeru za sebe ili... Trenutno ne. Sada, kako kažem, zbog cijele ove situacije sa koronom, zaista sam se posvetio biznisu u tom smislu da izguramo cijelu tu situaciju, ali apsolutno planiram da se vratim u sve to. Imaćemo sad u novembru jedan seminar koji će se opet održati kod nas u fitnessu. Tako da odatle je plan da se naravno vratim u sve to i da nastavim sa tim. Super. Nadam se da će ljudima biti zanimljiva priča kapoere. Ja negde osjećam i obavezu da malo pomognem promociji tog sporta, jer ste vi nama pomogli kad smo pravili live i bili ste tamo i napravili ste sjajan performans sa svojim timom. I opet, zaista bih volio da vidim da se taj sport malo širi. I mene fascinira. Hoćemo sigurno. Da. Reci mi, koji je to dan, period, mesec, godina kada si ti zvanično počeo da se baviš fitnessom? Koji je to moment u stvari? Šta se desilo? Pominjao si da si radio nešto na fakultetu, projekte? Da kažem da sam zvanično počeo, što se tiče moje, da kažem, fitness karijere, krenulo je to kod Ksenije, to je 2009. godina. Okay. I onda sam prešao u World Class. Šta si tamo konkretno radio kod Ksenije? Tamo sam bio klasičan fitness instruktor freestyle. Znači, radio sam već tamo neke kružne, funkcionalne treninge i radio sam neki basic step aerobik. Gde si učio basic step, u stvari step? Da, samo ja kažem basic kao taj neki početni. Učio sam sa njima, jednostavno. To je stara škola, ja kažem, iako nema možda toliko godina, ali ja spadam u onu staru školu i ja sam sa njima, to je, sad sam skoro baš prepričavao ovim mlađim instruktorima, bukvalno sediš i brojiš 4 treninga, ja sedim pored njih, ja brojim taktove, brojim muziku, da naučim da slušam, objašnjavale su mi muziku, korake, kako se pravi koreografija, tako da sam u suštini pored njih učio sve to. Da kažem, ajde, neka prekretnica koja je onako, da kažem, bila ozbiljna prekretnica, jeste kada sam konkurisao za World Class.
Zato što u tom momentu imao sam onako jednu jako ozbiljnu situaciju gde su me ljudi, što je kod nas apsolutno normalno, ali naravno da sam naišao na otprilike neke, na mnogo pitanja i upitnika u njihovim očima je bilo kada sam dobio poziv da ostanem na fakultetu. Dobio sam poziv od profesora Madića da ostanem kod njega na gimnastici, da kao asistent. I ja sam tu razmišljao jer na trećoj godini fakulteta sam učestvovao na jednoj konferenciji, odnosno to je u Zagrebu jedna od najvećih sportskih konferencija, odnosno udruženje kondicionih trenera Hrvatske. I tamo sam učestvovao, pisao sam jedan stručni rad i među 1000 radova moj rad je osvojio treće mesto. I nakon toga, da kažem, se javilo interesovanje profesora mnogo više i ta neka njihova, da kažem, hteli su da nastavim da sa svim tim. Međutim, ja sam razmišljao neko vreme, pričao sa ljudima, pričao sam sa sobom, ozbiljno. I ja sam došao kod profesora Madića i rekao, znate šta, trenutno ja sebe ne mogu da vidim u kancelariji. Jednostavno, sa 24 godine ja sebe ne mogu da zamislim da sedim u kancelariji i da pišem radove. Ja mislim da je moje mesto u teretani. I u isto vreme, kažem, sam tada konkurisao i pozvali su me da radim. I ja sam u tom nekom, bukvalno bilo isto vreme, ja sam morao da donesem odluku na koju ću stranu i došao sam i rekao profesoru, ja ipak biram da idem u teretanu. I naravno da je posle toga bilo pitanja otkud, šta, kako, šta pre da budeš trener u teretani, bolje na fakultetu i šta znam, ali ja sam jednostavno takav, radim kako osjećam i isključivo se time vodim. A zanima me, kako si ti doneo odluku da upišeš DIF? Iskreno, to se javilo u nekom trećem srednje, recimo. Do tada, iako sam uvijek bio, da kažem, dobar đak, ali iskreno nikad nisam voleo školu. I bilo je u suštini da ja kad baš zbog toga što sam uvijek bio fizički aktivan i mene je samo to zanimalo i meni je škola bila jako dosadna. I u tom nekom momentu sam, da kažem, bukvalno saznao otprilike za DIF da postoji nešto tako i da postoji uopšte škola koja je, okej, ne samo profesor fizičkog, nego uopšte. Jer, kao kažem, pre toga se iskreno nisam puno ni interesovao. Mene, ja sam to radio samostalno i to je bilo to. I kad sam malo uradio neko istraživanje, shvatio sam da je to to. I bukvalno je bilo ili ću upisati to ili neću ništa. Jer još jedna od stvari koja je u suštini bila prekretnica zašto je da ja to tako radim i zašto danas sam takav kakav jesam, jeste verovatno taj boravak, što ja kažem, u elektroškoli. Išao sam u srednju elektrotehničku školu i tada sam shvatio šta znači kad radiš nešto što ne voliš u životu. I rekao sam, znači, ili ću raditi ono što volim, ili onda ću raditi najbanalnije poslove, kopaću kanale i to je to. Jer ne mogu sebe uopšte da zamislim, 4 godine sam išao u školu koju nisam voleo i onda sam pomislio, Bože, ja treba 40 godina da radim neki posao koji ne volim, rekao sam, nema šanse. Naravno, i kad sam saopštio roditeljima da hoću da upišem DIF ili Fakultet za sport i fizičko vaspitanje, bilo je šta ćeš sa tim, ja da budeš profesor fizičkog. Ja sam rekao, ne, nije to samo da budeš profesor fizičkog, ali prosto ja sam rekao, ili ću upisati to ili neću upisati ništa. I to je to. Tako je i bilo. Super. Pomenuo si aplikaciju za posao World Classu kao neki pravi početak tvoje fitness karijere. World Class je u tom trenutku zaista bio, onako da kažem, brand. I danas je, naravno, ali tada je bio zaista, zaista moćan. Kako je izgledao taj moment aplikacije, prolazak kroz celu tu selekciju, dolazak do momenta da dobijaš posao kao apsolutni početnik u tako, da kažem, dobrom klubu? Tako, to je bio, da kažem, moj prvi neki posao koji ja volim. Radio sam, naravno, pre toga svašta nešto u životu, to su bili ono honorarni letnji poslići, fizikalisanja, koja kakva. I to je sad bio prvi, na konkursu je bilo nas, ne znam, recimo nekih desetak, nas je bilo na poslu, i odnosno na konkursu. Obavili smo te neki
uvodni razgovor i onda je mene Maja pozvala u tom momentu i rekla da su se oni odlučili za mene. Jer stvarno već u tom momentu mogu da kažem, jer kažem, jako rano sam ušao u teretanu i meni na fakultetu su se stvarno slagale kockice. Kako sam šta tamo čuo, ja sam odmah povezivao sa treningom, aha, to sam tamo radio sa capoeirom. Od prve godine fakulteta sam počeo već da radim sa decom, znači 2006. godine sam počeo da radim sa decom i stvarno su mi se slagale kockice. Došao sam onako sa nekim stvarno solidnim predznanjem. Ali upravo to što kažeš, World Class je u tom momentu zaista bio brand i ime i imali su ozbiljan tim ljudi, pun znanja i meni je bila isključivo, meni je to bila jasna vizija, to ja sam došao ovde da učim. I sa tim stavom sam zaista došao tamo. I kad sam došao na prvi razgovor sa Majom... Nisi pitao kolika će ti biti plata. Da, to hoću da kažem. Pričali smo i sad meni Maja saopštava da su se oni opredelili za mene i volio bih da u ovom momentu neko možda i Maja Buha potvrdi ovu moju priču, jer klinci danas verovatno ne veruju. Danas se Popov preziva. Da, danas je Popov. Kada smo došli do teme plata, kažu na plata će ti biti, ja kažem dobro, koliko je toliko, rekao, ne zanima me. Kažu ona, kako te ne zanima? Pa rekao, stvarno ja sam ovde došao da učim toliko koliko je super, jer zaista pre toga dolazim iz neke klasične radničke porodice gde ono, prosto neke najosnovnije stvari imaš, ali nije da se ne znam kako živjelo, živim sa roditeljima i prosto bilo kakva plata meni je bila... Dobrodošla. Pre toga sam radio, kažem, sve i svašta od građevine pa sve po redu i kad dobiješ tako neku platu, to je bilo šta god, meni je bilo sve super. I zaista sam došao da učim i vrlo brzo sam se povezao tamo sa, najviše, da kažem, u tom momentu sa Sašom Obradovićem, koji je kasnije otišao u Dubaj. I onda, kažem, i onako bio najviše da smo se jednostavno, da su nam se vizije negde najviše poklopile i čak on mi je pokazao prvi TRX rekvizit. On mi je pokazao kako to izgleda, on imao neku kopiju, nešto je radio i meni je to ono bilo, jer zbog capoeira, gimnastike generalno, meni je to bilo jako interesantno i odmah sam shvatio da je to ozbiljno teško, da može da bude. I prvi put posle toga kad smo bili u Hrvatskoj, bili smo kod Orlanda na nekoj, bila je neka fitness konvencija i tamo sam kupio svoj prvi TRX i odatle onda krenula ta neka TRX priča. Dobro, to bih kasnije. Reci mi, šta su bila tvoja zaduženja ili šta si konkretno radio u World Classu? Prvobitno je bilo recepcija, znači radio sam na infopultu 4 sata i 4 sata sam imao dežurstvo u teretani kao fitness instruktor, generalno pomažem ljudima. I tu sam ja negde, da kažem, ono, najviše čekao taj svoj neki moment, jer imaju i danas verovatno to pravilo kada neko se učlani da dobije dva personal treninga, da mu se objasne i pokažu sprave. I to je meni bilo u tom momentu, kako kažem, najinteresantnije, samo sam čekao ono, ko će da dođe, da se javi i da onda da nekom držim treninge. Međutim, vrlo brzo, posle toga, kroz neka 2 do 3 meseca, je nastupila ona ekonomska kriza, to je bilo 2010. 2008. je krenula, ali kod nas je stigla 2010. I oni meni saopštavaju da ipak u tom nekom kontekstu moraju da mi daju otkaz, jer sam poslednji došao. I mogu da ostanem da radim samo kao personalni trener. I što je meni, naravno, kako kažem, većina ljudi se verovatno bi se nešto razočarala ili šta god. Meni je to bilo super, wow, sad mogu da budem samo u teretani i stvarno sam to doživeo kao napredak, jer su me oslobodili recepcije, ne moram da sedim tamo da, ono, meni je u tom momentu, kako kažem, ja nisam taj tip, ne mogu da sedim, dosadno mi. I onda sam krenuo da radim kao personalni trener mnogo više. Vrlo brzo sam se tu povezao sa tadašnjim vlasnikom Milanom,
sa kojim sam dosta radio, ko prodaje, tu sam dosta učio, sa njim sam dosta putovao, tako da sam od njega isto puno u tom nekom smislu. Reci mi, ja se sećam, sad možda i grešim, ali mislim da ne grešim. U nekom trenutku smo mi pričali, mislim da si ti čak došao do mene, ja sam tad radio Flexo kao menadžer, bili ste da prezentujete TRX trening i ti ja smo pričali na temu personalnih treninga, bla, bla, bla. Ja se sećam cifre da si ti meni rekao, ti u tom trenutku radiš preko 200 treninga mesečno. Tako, bilo je u totalu, znači da kažem, nekih 180 personalnih treninga sam izbacivao mesečno, plus sam vodio grupne treninge i imao sam 3 grupe capoeire. To znači da je tu bilo oko 200 treninga mesečno, da, ali tako? Da. Zašto pitam? Danas kada pričam sa vlasnicima fitness centara i kada pričam o personalnom treningu, oni smatraju da je to nerealno, da to nije moguće i da ja kažem, ja znam čoveka koji je to radio. I verujem da nisi jedini, prosto naša generacija ta koja je tada počinjala, mi nismo puno pitali, nego smo puno radili. Da. Meni je to ostalo u glavi. Milan je, pošto on je i vodio u Švedskoj tamo fitness, on je meni rekao da najbolji personalni treneri tamo otprilike imaju nekih 100 treninga mesečno. I to je meni bila, da kažem, neka cifra u glavi koju sam ja jurio. Međutim, malo po malo, kažem, došlo je do nekih 180 treninga da je bio, da kažem, da je bilo mesečno da sam izbacivao. I u principu ti sad kad pogledaš, to je otprilike neki fond sati koliko je po zakonu, tako, po zakonu je 160, ti si ima nekih 20-ak sati više, plus minus, i da kažemo da je neka prosečna cena po treningu u to vreme bila 10-ak eura, doći ćemo do cifre od 1800 eura da si ti zarađivao, što je danas i danas čak pojam da se zaradi. Apsolutno, mislim, ako smemo da pričamo o ciframa i ako, mislim, ali hoću da pričamo o tome, kako kažem, ja tu ništa ne krijem u tom smislu. Naravno, to kada odbiješ procenat, ali otprilike je bilo to, znači da je treneru ostalo tako nekih 10-10,5 eura po treningu, plus, kažem, radio sam, imao sam u tom momentu skoro 70 roklinaca na capoeiri, plus neke grupne treninge. Ja sam u tom momentu dolazio i do 250-300 hiljada mesečno, sa koliko, 25-6 godina. I onda si odlučio da otvoriš klub. I onda sam odlučio da otvorim klub i onda kreće potpuno neka druga priča. Aha. Iz neke, da kažem, sigurnosti, uljuljkanosti, gde bukvalno svem, da kažem, u tom momentu nisam razmišljao. I danas je ta cifra, da kažem, pojam ko zarađuje toliko, a ne pre 10 godina pre 10 godina. I onda iz te neke sigurnosti sam se upustio u nešto potpuno novo, ali kako kažem, opet sam se vodio pre svega srcem i vizijom. Ali pre nego što si počeo da razvijaš klub ili da otvoriš klub, ti si započeo i radio si zajedno sa Milanom ceo TRX koncept, ili tako? Da. Vi ste u principu i doveli i prezentovali TRX koncept ovde u Srbiji. I ti si prvi kurs instruktor, ili tako? Da. TRX-a ovde. Kako ti je tu iskustvo i zašto je TRX bio tvoj izbor? Prva stvar, kad sam uopšte ušao u tu neku priču, video sam zaista koliko ima benefita i koliko meni prija. Druga stvar, kad sam krenuo da radim takve treninge, video sam da se ljudima sviđa. I video sam da su mi ljudi prilazili i najveći razlog zašto sam u tom momentu imao toliko klijenata i izdvajao se od drugih, jeste što sam radio nešto drugačije. Ljudi kod nas ne vole da izlaze iz zone komfora, a ja sam opet takav da ja ne mogu dugo, jer ja imam dve krajnosti. Znači, kod mene, ja kad sam u zoni komfora, onda sam katastrofa, znači onda se potpuno opustim, ne funkcionišem i imam ovo kad sam non stop u crvenom i to je nešto što mene jednostavno vodi. E sad,
TRX je bio potpuno drugačiji i, kažem, ono, meni bio jako interesantan. Ljudima se jako svideo i onda sam ja pričao sa Milanom i rekao da bi bilo dobro da to možda uvedemo, da vidimo šta, kako. Došli smo, onda je on uradio, da kažem, svoj deo posla i dobio da mi radimo distribuciju. I onda sam ja išao u Švajcarsku na edukaciju. Ono što me je kupilo jeste prosto bio način razmišljanja, opet ta neka filozofija. Ja sam do tada bio u bodybuildingu gde su samo izolacija i ništa drugo. To je najbolje za mišić i ništa drugo. Da si me pitao u tom momentu šta je, to je to. To je najefikasnije, to je najbolje za mišić. Znao sam ja, kažem, i za pilates i za druge stvari, ali mi niko nije dao neko dobro objašnjenje zašto se to tako radi. Ja uvek pitam zašto i uvek, znači, funkcionišem tako da nikad neću nikoga poslušati ako mi kaže zašto, zato. Zašto ja tako kažem? Dobro. Ja kažem drugačije. I niko mi nije ponudio neko dobro objašnjenje zašto sada da se kor ili, ne znam, ne radi ovako kad ja ovako, kad stisnem, kad izolujem. Ja najbolje osetim tako. I to je bila filozofija. Međutim, kad sam otišao tamo, stvarno ekipa ljudi tamo koja je bila je sjajna. Ozbiljni ljudi iz fitnessa, recimo, ja sam u tom momentu bio sa Bas Hollanderom, koji je sada isto u Les Millsu. Nas dvojica smo zajedno bili u tom momentu u Švajcarskoj, na toj edukaciji. I jednostavno, ljudi su mi dali potpuno drugo, neki otvorili su mi prozor, potpuno vrata u neki svet fitnessa u koji ja bukvalno nisam zalazio i gde sam uvijek dobio objašnjenje zašto ovako, zašto onako, zašto je to bolje. Ok, da, možeš ovako, ali možeš i ovo. Znači, nije crno-belo i uvijek je objašnjenje bilo koji alat kako ga koristiš, znači i za koga, i da nije pravilno i nepravilno, nego da je uvek za koga i šta želiš da postigneš, koji je cilj vežbanja. I to je ono što meni negde promenilo u potpunosti, da kažem, filozofiju vežbanja i napravilo tu neku kasnije razliku što se tiče mojih i personalnih treninga, broja klijenata, sve, jednostavno taj neki pristup. Jer je potpuno drugačiji i jednostavno shvatio sam da ja sa jednim rekvizitom, ja radim, bukvalno ja zakačim na rek i ja se ne pomeram 7-8 sati, mi ljudi dolaze, ja mogu sa većinom ljudi sam radio to, jer ima jako velik dijapazon vežbi, mogućnosti i shvatio sam da apsolutno, ono, u tom momentu sam radio i sa Nenadom Pagonisom, koji je bio 9 puta prvog sveta. Ti si mi bio kondicioni trener, ali tako? Da. Bio šampion 9 puta. Mogu sam i sa njim to da radim, mogu sam sa nekim potpunim rekreativcima, starijim ljudima, imao sam, kažem, različitih klijenata. I jednostavno, mene to kupilo i zaista čvrsto verujem i dan danas, apsolutno verujem u taj rekvizit i dan danas mi je trening najviše koncipiran na njemu, jer zaista ima puno benefita. Ti si u principu, u trenutku dok sam ja držao zastupništvo TRX-a, kasnije se to sve malo promenilo, ti si otvorio najveći trening, TRX trening centar u Evropi. U Evropi, da. Imali smo najveći, odnosno za grupne treninge, najveći, da kažem, najveći grupni TRX trening u Evropi. 40 TRX-a smo imali. Mislim, imamo i dalje. Kažem, prosto, ja zaista verujem u to i evo, i dalje, super, ti treninzi rade. Samo generalno, mislim da ljudi koji uđu u tu neku priču, da samo zagrebu jako površno i onda vide onako neki mali deo i misle da im je to dovoljno. I to je to, pokupe 4, 5, 10 vežbi, ima na YouTube-u i tako dalje, i onda ne izvuku jednostavno iz njega maksimum. Ima tu druga filozofija, ja bih zaista volao da se TRX mnogo više koristi i pametnije ovde. Prvo, sjajni rekvizit, jedan od razloga zbog čega sam poželeo da imam zastupništvo toga je upravo ta činjenica da sam ga doživio kao moćnu stvar. Međutim, ono što po meni TRX mora da uradi, a ne radi, jeste da pravi koncept treninga koji će dati ljudima na način kako treba. TRX edukacija se zasniva na tim nekim osnovnim principima korišćenja TRX-a i ono s čim sam se ja sretao i verovatno se svi sreću, jeste činjenica da ljudi dođu kod nas po znanje i onda odu kupe TRX za 20-ak eura. Da, ne znam, bezbroj puta su me zvali, da mi kažu da im je pukao TRX. Ime i prezime nepoznato, moje samo bilo slikajte mi kod i pošaljite,
gde je kod, šta je kod, nema koda. Znači, ljudi su kupovali fake TRX-eve, ljudi su im padali sa ti TRX-eva, pucalo je i samo iskustvo treninga, evo što je bilo nebezbedno, iskustvo treninga je bilo katastrofalno. Tako je. To je ono što generalno negde ovde, ljudi ovde nemaju, da kažem, tu neku ni kulturu, mislim, ima svega u smislu da nisu spremni da investiraju u sebe. Hoće da imaju klijente, ali nisu spremni da kupe najbolju opremu. Pa čekaj, kako misliš, hoćeš da tebi neko plaća 150, 200, nebitno koliko eura mesečno, a ti nećeš da kupiš jedan rekvizit od 200 eura koji će ti raditi posao. Mislim, kako kažem, hoću da budem taksista, ali ako može na biciklu i da mi neko da, ako mi neko da auto, ja ću biti taksista. Pa ne može, znači moraš da obezbediš, moraš da uložiš u znanje. E sad, to se slažem, što se tiče TRX kompanije, oni su, da kažem, jako specifični, jer se u suštini tim ljudi, core ljudi koji su u tome su jako, da kažem, stručni i ozbiljni i naučnici i tako dalje, predavači. I to je ono što njima fali, je taj biznis segment. Oni se u suštini jako dobro bave materijom i jako dobro to rade i sigurni su u edukacije, su isto takođe jako, jako dobre, ali im fali taj biznis moment, znači da pretoče to znanje, da naprave koncepte treninga, da drugačije malo rade marketing i zato, kažem, negde oni recimo još uvek se nisu toliko probili i nisu toliko, da kažem, zauzeli neku čvrstu poziciju, ali apsolutno imaju jedan od najmoćnijih ili možda najmoćniji trenutno rekvizit što se... Da, mislim da samo treba da nađu rešenje kako da se bore sa tim plagijatima, da ponude ljudima gotove treninge u skladu sa ciljevima koje treba postići i to je definitivno rekvizit koji je rekvizit ne, i sadašnjosti i budućnosti. Čovjek može sve apsolutno sa njim da... Apsolutno, znači moraju, upravo to što si rekao, moraju da se bave edukacijom ljudi, ali na različitim nivoima, jer jednostavno edukacija je ta koja će nekome sutra prodati sam rekvizit. Jer kada neko pogleda, aha, pa imam ovde za 20, 30, imam ovde za 200 eura, pa radi ovaj za 30 eura, šta sad te gurtne trake, pa možeš misliti, pa ne može to sad. Ali ipak je jako velika razlika. Jako velika razlika, pre svega u kvalitetu. Evo, mi ih imamo, koliko kad smo mi uzeli 2016. godine, nešto, kraj od 2016. Da li si ikad čuo da je originalni TRX pukao? Ne, meni do sada ni jedan apsolutno nije pukao. Znači, mislim da negde imam još, imam onaj prvi, taj iz Švajcarske od pre 10 godina. Tako da ni jedan apsolutno nije pukao i ne može, što se toga tiče, ako je original, znači nema šanse ukoliko ga pravilno koriste ljudi, da pukne od same težine vežbača, cimanja, vučenja, šta god da radite s njim, to je apsolutno nemoguće. Da. Pa... Ali upravo to kažem, jednostavno ljudi nisu, ne pridaju značaj tim stvarima. A opet je to jako bitno. Okej, što ti možda nećeš da... jer ljudi polaze često od sebe, ne stavljaju se u kožu onog ko treba da im dođe, ali stavi se u kožu tog vežbača. Ili da li bi se ti osjećao prijatno, znači da ti neko kaže da treniraš na nekom kineskom, ne, mislim, kakvom god rekvizitu, koji možda pukne svakog momenta? A to ja se sećam. Ne bi se osjećao da, prijatno. Da, to je užas. Sećam se... Bio sam tu kod nas na đačkom igralištu i leto je bilo, odem uveče, trčim i sretnem jednog kolegu i on kaže, e, čuo sam da ti sad prodaješ TRX. Ja kažem, da, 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 koja je cena? To je bilo red veličine 200 eura. I ništa, ja nastavim svoje trčim, dolazim sledeći put, gledaj, i čovek kupio gurtne, one za nošenje namještaja, kaže, 20 eura radi. I ja priđem do njega, do njegovog klijenta, rekao, samo kako su vam ruke? Čovjeku ruke isečene, crvene. I to je taj moment gde zašto mi tako sporo idemo napred, jeste da ne razmišljamo apsolutno o ljudima koji nas, ne razmišljamo, nego to ne stavljamo u prvi plan, a morali bi, to iskustvo treninga koji ljudi doživljavaju sa nama. I sad je on prihvatio da njegov čovek ima neprijatan osjećaj, žuljeve na rukama, potencijalno posekotine,
jer je kupio dve trake za 20 eura, umjesto da investira u taj rekvizit s kojim je mogao da radi šta god. Ja znam, znači, od podesivosti antibakterijskih materijala na hvatnim površinama, načina pakovanja, načina montaže, to je jedno ludilo mozga. Postoji razlog zašto to toliko košta, ali i ono o čemu ljudi, kažem, ne razmišljaju, čovjek koji ti dolazi na personalne treninge, neko koji ima da izdvoji 150-200 evra mesečno za trening, znači da taj čovjek zarađuje poprilično, znači njemu trening verovatno nije prioritet broj 1, nego mu je prioritet 7-8. I ako on za prioritet 7-8 ima da izdvoji 200 evra, znači taj čovjek verovatno dobro zarađuje. I ljudima bi, mislim, meni lično bi bilo glupo jako da mi dolazi čovjek koji toliko zarađuje i to sve i da ga ja treniram na nekom rekvizitu, a meni na gurtnama, a ostavi mi čovjek tu neku cifru. Znači, jednostavno, stvar je o tome, kažem, što ljudi misle isključivo na sebe u tom smislu, ma daj da kupim što jeftinije i da tamo uzmem što više. Jednostavno, to je kratkoročno viđenje situacije i to je ono što je negde, što ovde već vlada jako dugo. I u različitim nekim biznisima i tako dalje sam često viđao istu stvar i zašto neki biznisi propadaju je upravo ta filozofija. Da. Nemanja te neke dugoročne vizije. Reci mi, sad ljudi su već mogli da razumeju, ti si zaista bio sjajan trener i dalje si odličan trener. Imao si posla toliko da više nisi imao prostora. A sad, rekao si koliko si imao 25-26 godina, i da si nastavio da se baviš treningom i edukacijama, ja verujem da bi ti danas bio kralj fitnessa. Hvala. međutim, đavo ti nije dao mira, došla je ideja da otvoriš svoj klub, i to putovanje je bilo onako pakleno za tebe, u pravom smislu reči. Kako si uopšte u momentu dok si zarađivao ozbiljnu lovu, gde si imao neverovatan potencijal za rast i razvoj, odlučio sve to da staviš sa strane i da uđeš u nešto što ti je potpuno nepoznato? Ajde ovako, kažem, ima neke dve strane. Prva stvar je, s jedne strane, hvala ti na lepim rečima u tom smislu, ali ja sam u tom momentu došao u poprilično zasićenje sa tim personalnim treninzima i sve. Jer kada radiš sa ljudima, to je užasno naporno. Traži od tebe maksimalno socijalno angažovanje, da si raspoložen, da si uvijek prijatan ceo dan, a nije ti svaki dan dobar, tako? A ti moraš to da izneseš. Znači, negde moraš da kompenzuješ. U tom momentu ja sam provodio doslovno, znači, pune dve smene. Od pola sedam ujutru otvorim sa njima, sa prvom smenom, i ostanem do uveče, do 10 sati, ostanem u fitnessu. I onda sam počeo da razmišljam, ok, dokle ovako? Sutra, znači, treba žena, deca, u tom momentu ni kućeta, ni mačeta, ni ovoga, ni onoga, samo posao. Nešto je bilo da sam ja jurio novac, nego jednostavno je bila ta količina ljudi, jednostavno je to akumuliralo, sad taj neki trud prethodni, jednostavno je dao rezultat. I onda sam počeo da razmišljam, ok, šta dalje? Povećati cenu treninga, praviti neku ekskluzivu, nešto, razmišljao sam, nisam mogao da se vidim toliko u tome, jer, ok, onda povećaš jako cenu, onda imaš mali broj klijenata, šta ako jedan ode? Ili dva, odu ti dva, tri klijenta i šta onda? Onda si izgubio jako puno. Smanjiti broj ljudi, ok, onda smanjujem sebi prihode, ok, dobit ću više vremena, ali sebi smanjujem prihode. Milan mi je tada, gazda World Class, isto vlasnik, dao jedan, u jednom momentu, dobar savjet kad sam ga pitao, ok, imam ove klijente koji mi dolaze jednom nedeljno, ovi mi dolaze pet puta, da li da pravim neku selekciju, što sam onda rekao, razmisli dobro, kada ideš iz prodavnice, sad nosiš puno stvari, da li ćeš sve da natrpaš u jednu kesu ili ćeš staviti u više. I onda malo kad razmisliš, stvarno ima smisla, znači nećeš natrpati, jer ako pukne jedna, gotovo, ispašće ti sve, ovako ako pukne jedna, ostalo ti. I onda sam ja razmislio, ok, dobro, zadržavam i ove što dolaze jednom nedeljno i pet puta. I u tom momentu ja zaista nisam mozgao sam o tome šta dalje, da li se fokusirati na taj edukativni deo, da budem predavač i šta ja znam.
I onda se javila neka situacija tamo gde sam ja držao, odnosno tada je to bio Ister, ja sam tamo držao treninge za, za decu, tamo sam držao capoeiru. I to je već bio oktobar gde mene zove vlasnica i kaže da ja u novembru moram da izađem iz sale, jer treba drugi fitness klub da uzme to sve, da su se sve dogovorili. I šta sad ja da radim? Jer ti sale za decu, znači možeš da nađeš u julu, avgustu i onda da potpisuješ ugovore i sad uopšte nije bila stvar finansija. Znači, već sam spomenuo, znači u tom momentu pare uopšte nisu bile problem, mogu sam, ali nema. Jednostavno nije bilo termina gde ću ja sad da nađem po tri grupe, da tri puta nedeljno da nađem da treniram. I ja u tom svom nekom ludilu traženja ovoga, ja sam našao neki prostor, ali tu nikako da se dogovorimo sa tom vlasnicom. Ja u tom svom nekom ludilu, ja pošaljem gazdarici, vlasnici Svetlani, ja pošaljem poruku koliko bi to koštalo da ja to iznajmim sve. I naravno, ona meni žena nije ni odgovorila na tu poruku, mislim, kao šta sad ti... I tu je sad prošlo neko vreme, drž, ne daj, i ona mene zove u nedelju posle podne. Kaže, ti si nešto spominjao da bi ti to uzimao, pa jesi ti to mislio ozbiljno, pa ovo, pa ono. Pa ja kažem, ne znam, ali ajde da čujem šta, kako, pa da razmislim da li bi to moglo, da li ovo, da li ono. I sada ona meni tu neke cifre, okvirno ovo, ono. I kaže, ja u utorak imam sastanak sa ovim drugim klubom, pa ćemo se čuti. Ja rekao, dobro. Ja sad imam prostora od nedelje uveče do utorka, znači nepuna dva dana da razmislim, da li ću ja da iznajmim ceo fitness centar od 650 kvadrata, kirija, sve živo. I ja onako, znaš, uzem matematiku, aha, pa dobro, to je toliko klijenata, toliko članarina, je li moguće, nije moguće? Pa rekao, nema, moguće. Znači, i sad zove ona mene u utorak i kao, ajde idemo, završila na taj sastanak, kaže, možemo da se vidimo u četvrtak, sećam se ko juče da je bilo. Ja rekao, može, mi zakazali sastanak, došli se ali tamo u Macchiato, u Park City-u, i kaže na meni, nije uspela da se dogovori ipak, i kaže, ja sam se odlučila za tebe. I ja sad u tom momentu, ja sad ne znam da li da se radujem od sreće što ću imati svoj fitness ili da plačem od muke što ću imati svoj fitness i, znaš, potpuno sada, mislim, bukvalno, ja sam u dva dana odlučio da ću ja da imam svoj fitness. I sada, mislim, kako kažem, ja sam u to ušao apsolutno samo... Nespreman. Apsolutno nespreman, da ne psujem, mislim, ali odnosno, generalno ne volim, ali da kažem iskreno, ušao sam samo mudima u to. Znači, ne ni srcem, nego bukvalno bilo je, jer sam računao, ok, imam 28 godina, odnosno nepunih 27 sam imao, za 28. rođendan sam to otvorio. Znači, imam 27 godina, bila je varijanta, ok, ako nešto zeznem, ako se ubulim, uđem u problem, opet mogu i da se vratim, da budem personalni trener i za 5, 6, 10 godina vratit ću sve dugove što sam napravio, šta god, i ajde da probamo. Bukvalno, to mi je bukvalno u tom momentu bila logika, jer, kako ja želim, ja sam ušao u to apsolutno bez kapitala, bez ičega. Znači, pozajmio sam, imao sam u tom momentu nešto, ja pozajmio sam 5.000 eura, i bukvalno to je to. Znači, imao sam za prvi mesec za kiriju i to je to. Znači, ni za plate, ni za šta, jer, kao kažem, moji nisu imali u tom momentu apsolutno ništa da mi pomognu da učestvuju bilo kako finansijski. Čak ni njima nisam rekao, ja sam samo došao da ih pozovem na otvaranje. Znači, nisam rekao ni roditeljima, nikome nisam rekao, ja sam došao samo i rekao im, došao da ih pozovem na otvaranje. I to je bilo ono, bukvalno, bacio sam se u vatru i to je to. To je bio start. Reci mi, šta ti je tu bio najveći izazov kad si, znači, počeo si da radiš, sad iz onog momenta gde tebi lepo klijenti dolaze,
ti ih dočekaš u dobrom klubu, sve čisto, sve uredno, lova leže u džepić, sad ulaziš u jedan pakao koji se zove vlasnik kluba, vođenje kluba. Koji se zove sam svoj gazda. Da, da, sam svoj gazda. Lako tebi, ti si sam svoj gazda. Da. Šta ti je tu bio najveći izazov generalno kad si počeo da vodiš klub? Mnogo toga. Prva stvar, kako kažem, sada više nisi sam. Sad imaš neke zaposlene, imaš neke ljude prema kojima si odgovoran, kojima treba da obezbediš plate, kojima si dao neku reč. Ti si od prvog dana već uzeo sebi zaposlene. Da, napravili neki... Širok. Da, sve je to bilo, napravili raspored, sve. Prva stvar je bilo to, kako sad svim tim ljudima obezbediti plate, druga stvar, skupiti uopšte za tu kiriju i za sve to. Druga stvar, marketing u to vreme, znači, postoje Facebook, brzo nakon toga... Koja je to godina? 2014. Znači, 2013. se pojavio Instagram, ali je bio potpuno... To je, ti si u januaru 14. otvorio. Da. Za svoj rođendan. 12. januara sam otvorio sebi za napravio poklon. Marketing u tom momentu, kako raditi, šta raditi, mislim, samo vođenje. Mislim, ja sam sam po sebi specifičan, ljudi koji me poznaju dobro znaju. I onda i sva ta neka očekivanja koje imam prema sebi, ja sam pre 10 godina bio potpuno drugačija ličnost, u smislu i prema vežbačima, i prema zaposlenima, u smislu to i neke discipline i prema vežbačima, ja sam hteo iz njih da izvučem ono 300%, trebalo mi je godina i godina rada da shvatim da nisu tu svi sa istim ciljem, da ne mogu, nemaju svi iste ambicije, nemaju svi ambicije kao ja. Isto tako što se tiče zaposlenih, znači nisu svi to radili sa toliko ambicija kao ja. I onda tako da tu je bilo, mislim, kako kažem, za šta god da se uhvatiš, a da nije trening u tom momentu, je bio preozbiljan izazov za mene. Mislim, kako kažem, ništa od toga nisam učio pre toga. Znači, apsolutno sam sve učio kroz biznis. Da. Nisam znao da si tako debelo zagazio odmah od prvog dana. I sad kad se osvrneš unazad, čega se sećaš u toj prvoj godini razvoja kluba? Šta ti je ostalo u pamćenju? Pa vidi, već tada, kako kažem, je bilo ozbiljnih, javile su se tu ozbiljni problemi sa zaposlenima, jer naravno da nisam mogao da ih isplatim, da nisam mogao da ispoštujem dogovore, jer kako kažem, i to je ono što je mene najviše frustriralo, jer ja sam i tako vaspitavan i da je reč, ok, papir je ono, ali ako nekom daš reč, da to mora da bude tako. I onda dolaziš u situaciju da jednostavno ne možeš. Znači, jer upustio si se u nešto potpuno nepoznato i ti si mislio da će to ići tako, ali niko nema da ti kaže, vidi prijatelju, pa to neće baš ići tako. Sa druge strane, generalno od starta, ovde ljudi su onako, kako kažem, okruženi poprilično negativnim pitanjima. A šta ako ne uspe? A šta ako propadneš? A šta ako zatvoriš? I onda... sve vreme se negde sam boriš sa svim tim. Ja sam prvi u suštini iz porodice koji je pokrenuo nešto samostalno iz šire neke familije. Prvi sam koji se uopšte bavi privatnim biznisom. I ja uopšte nemam nikakav background iz privatnog, tog nekog, da kažem, sektora, kako god to nazovemo. Znači, apsolutno nikakvu neku pomoć sa te strane. Neko da te usmeri, da ti kaže. Da ti kaže kako sa ovim, kako sa onim... I onda, kažem, tu sam već naišao na ozbiljne, sećam se septembar, do septembra još je bilo, kajde, mi smo krenuli januar, pa okej, polako, pa bit će, pa su svi još tu negde tolerantni, pa je došlo leto, okej, je sad već septembar, sad je to već trebalo da bude ozbiljna promjena. Međutim, kako kažem, ništa to ne ide tako lako. I tada smo već, ono, ti ja dosta komunicirali u smislu tog nekog marketinga, ovoga, onoga, šta, kako, ali najviše mi, najveći mi je bio problem to što
nismo mogli da ispoštujemo ljude, nismo mogli... I onda smo u jednom momentu, već tada sam imao poprilično sličnu situaciju, to je u suštini najviše ono što me izvuklo sada i za vreme korone, gde smo mi, tu je bilo nas desetak recimo u tom momentu u timu, spali na nas troje i spremačicu. I to je bilo apsolutno preživljavanje. Sve smo radili. Znači, nas troje smo radili apsolutno sve. I prijem na recepciji, vodili treninge, spremačica tako je bila, ona radila pre podne, mi smo posle podne spremali i tako dalje. Čak i jedan od kolega, u stvari i reći ću, Viktor je tada bio, zaslužuje da kažem ko je, jer se zaista, znači nisam mogao da ga isplatim ni ja, znači stvarno je bilo, ja sam rekao ok, on je imao za kiriju i on je živeo kod nas u fitness, imali smo neku prostoriju, on je dobrih jednu godinu dana sigurno živeo tamo, jer je bilo ok, evo radi personalni trening, ja nemam da ti dam platu, ali ću da te učim i da radiš personalne treninge, pa što sam zaradiš, tamo nemaš kiriju, evo ja ti plaćam ovde na neki način sve to, i to je bukvalno bilo ono preživljavanje, ali su ljudi ipak sve to tolerisali negde koji su dolazili, zato što mislim da su osetili tu neku iskrenu želju i trud na treninzima. I kažem, Viktor isto tada u tom momentu bio apsolutni početnik u tom nekom smislu, tako da smo Sofija i ja vukli što se tiče treninga, i onda malo po malo, kroz Les Mills, kroz te edukacije uopšte o marketingu, ovome, onome, malo po malo smo gradili, ali u suštini najviše je bilo do tog mog nekog, do te neke moje filozofije da uvek ima rešenje. I onda sam... A reci mi, si uopšte imao predstavu da to može tako izgleda kad si tad sedeo sa Svetlanom i rekao ne, let's do it? Apsolutno ne. Mislim, kako kažem, znao sam da može da bude teško, znao sam da može da bude, ali sam iskreno mislio da je mnogo jednostavnije, ok, ako ne ide, zatvoriš, pa naš, ćao, zdravo. Međutim, nije to baš tako. Ja sam odmah otvorio deo, firmu, sve, znači sve po PS-u i... ali zaista jedna interesantna stvar, ja sam u negde mart, april 2013. godine, pre nego što ću otvoriti, nije bilo uopšte reči o tome. Znači, moja prvi kontakt i neko razmišljanje da će otvoriti nešto svoje bilo u oktobru 2013. godine. Ja sam sedeo, sećam se, u Đardinu i ja dan danas čuvam taj fajl. Ja sam sebi kucao šta bi bilo kad bi bilo kad bi ja imao svoj fitness centar. I tada sam ga nazvao Trening Centar Thais. Napisao sam u tom momentu kompletno sve. Koje bi držao treninge, kako bi to izgledalo, kako sam zamišljao marketing u tom momentu, šta bi trebalo da se radi. I evo, pre možda dve nedelje sam mojim zaposlenima i trenerima tamo čitao taj moj fajl. Jer sam ja shvatio da posle 10 godina ja sam otprilike nekih 80% toga ja danas imam i vodim se nekim istim idejama. I nisam apsolutno mogao da zamislim da će da bude toliko teško, ali sa druge strane negde sam imao jasnu viziju šta hoću i na koji način mogu da se izborim sa konkurencijom. Jer sam video da generalno, ok, postali su ti veliki klubovi i tako dalje koji su bili daleko bolje opremljeni sa daleko većim investicijama od mene, ja sa tim nisam mogao da se borim. I moja filozofija je bila da ja jedino kvalitetom treninga mogu da se izborim i da nađem svoju neku. Jer sam ja svo to neko znanje, te neke edukacije koje sam, na koje sam išao, sam pokušao, rekao sam, ok, ovi ljudi nemaju da plate personalne treninge, ali što bi oni sada dobili manje, zato što nemaju to sebi da priušte. I onda sam rekao, ok, sve što znam i sve što budemo mogli, prebacit ćemo i edukovat ćemo i radit ćemo na kvalitetu grupnih treninga koji su jeftiniji da ljudi to mogu da priušte. I sa druge strane sam slušao ljude u smislu, ok, zbog čega ne mogu da dolaze na treninge, i pokušavao sam da im nađem rešenje i da im ne dam sa druge strane prostor za izgovor.
i otuda su nastali... Šta je jako važno da ljudi razumeju? Ti, sad kad pričamo o klubu, želim da shvate da si ti, u principu ti i ja smo iste godine otvorili klub, ja sam otvorio u septembru 2014. Ti si u januaru, je li tako? Tada su teretane, znači ovi multifunkcionalni klubovi, bili u trendu. Imao si teretanu, imao si neku malu salu za grupne treninge. U toj sali je bilo par devojčica koje su radile neke aerobike, high impact, low impact, step, dance i to je to. Mislim da smo ti i ja prvi u Srbiji koji su otvorili studio za grupne treninge. Da. Znači, tvoj centar je u stvari bio studio za grupni fitness. I tvoja sala i dan danas, jer taj centar živi i radi, je imala 300 kvadrata, je li tako? Da, to je površina koju zauzima, bez jednog stuba. Znači, da, znači to je čista sala za grupni fitness. Tako je. I u tom momentu grupni treninzi su bili nešto što apsolutno nije imalo neku popularnost, ni blizu onoga što je danas, a ni danas to nije na najbolje mogućem nivou. I ti ulaziš u klub, u koncept koji do tada totalno nepoznat. Apsolutno se sve slažem sa tobom, ali to je ono, kažem, ono što je bila razlika jeste ta moja neka vizija. I nešto što sam ja video i preko. Video sam kroz te edukacije i kroz putovanje, što u Švajcarsku, kasnije u Nemačku, i da jednostavno taj koncept funkcionalnog treninga, svega toga, meni je to jednostavno negde bilo u glavi da to mora da zaživi, da se to ljudima mora svideti ako im se predstavi na pravi način. I, kažem, mislim da smo uspeli u tome, da su se grupni treninzi od tada ozbiljno popularizovali i da su klubovi, ali opet i dan danas ima jako puno ljudi koji misle da su rešenje skupe, sprave i tako dalje. Jednostavno, sprave mogu da ti dovedu čoveka, nekoga to može da privuče, ali sprava ne može da zadrži čoveka. Samo čovek može da zadrži čoveka. To je neka moja filozofija. Da, mislim, to je istina. Pored filozofije, to je surova istina. I po meni najveći izazov danas jeste da investitori u fitnessu moraju shvatiti da je srce njihovog posla čovek, ne mašina. Upravo to. Znači, upravo ja skidam kapu ljudima koji prodaju sprave, na koji način oni njih uspeju da ubede da je najnovija linija nekog proizvođača ono što će njima prodati članarinu. Ja imam drugačije mišljenje, da je čovek taj koji prodaje članarinu, da je čovek taj koji obnavlja članarinu i da je čovek u principu u fokusu svega. Taj neki odnos je po meni u suštini najbitniji. Jednostavno da ljudi osete da su dobrodošli tamo, da neko brine o njima, da imaju koga da pitaju. Treneri danas često znaju da budu jako... Sve im da kažem, da budu jako nadmeni. Znaš, moj sat košta, moje vreme košta. I onda neće da ti daju gomilu informacija. Pomozi čoveku. To je suština. Znači, nebitno da li će ti on sutra uplatiti personal trening, ali ako se ti posvetiš jednom, drugom, petom za džabe, oni će te nekome preporučiti i doći ćeš do čoveka koji ima novca, koji će ti sutra platiti trening. Negde danas... Kaže, spomenuo sam, ja sam zaista radio pre ovoga, pre fitnessa, kažem, u suštini radio sam svakakve neke honorarne poslove i u suštini najviše sam, ne zato što sam bio gladan i što roditelji nisu imali da nam kupe, nego zato što sam hteo svoju neku nezavisnost. I apsolutno sam prihvatao sve moguće posle. Znači, radio sam i na građevini, radio sam na exit kampu, skupljio sam smeće na exit kampu, radio sam i kao obezbeđenje na kampu. Preko studentske one zadruge smo, šta god je bilo, sećam se, jedne godine bilo zabrana, kako se zove, bila je zabrana rada zbog velikih temperatura, bilo je vanredno stanje. Da se nije smelo da se radi od 11 do 3, je bilo zabranjeno da se radi. Mi smo u tom momentu radili od 11 do 3, drugar i ja, smo nosili neke liftove, nešto, neke delove. I onda kada osetiš to jednom u životu, kada radiš na građevini 11 sati za 10 eura,
onda kada dobiješ 10 eura za sat vremena, onda naučiš da ceniš taj novac. I mislim da je to danas najveći problem, što ljudi bez ikakvog nekog prethodnog radnog iskustva uđu u personalni trening, uđu i odmah dođu do neke poprilično dobre plate, do dobre količine novca. I onda se izgubi taj osjećaj da su ljudi tu da pomognu, da su ljudi tu da nauče druge ljude, da im ulepšaju život, da im poboljšaju kvalitet života, nego se sve svodi samo na novčanice i koliko je, koja je tu cifra na kraju meseca. Da, danas u principu, za razliku od vremena kad smo mi radili, morao si da se dobro potrudiš da prodaš personalni trening. Danas bukvalno dođeš i kažeš ja sam personalni trener i imaš čoveka koji će... Nije postojao Instagram, nije postojalo, tako je, moralo tako isključivo je preporuka da bude. Tako je, taj ljudski faktor zaista nedostaje. Iskreno ti kažem, ja ni ne znam šta je rešenje, da li će to ikad moći da se reguliše na neki pametni način, ko to može, zašto može, koji su kriterijumi. Znaš, skoro sam pričao, ne znam, neko mi reče, dobro šta, ti ćeš mu ovde zabraniti da radi u nekoj sali, a on će onda preko Instagrama da proda svoje treninge online i to je to. Mislim, prosto sad više nema kontrole na tržište. Završena priča. Pa, s jedne strane se slažem, opet s druge strane, po meni ne treba odustati od ideje. Ljudi koji vode fitness centre, ja sad to pokušavam kod mene, da se bavimo zaista tim ljudima, da se baviš tim trenerima, da ih pokreneš, da ih motivišeš. Sad da ne skrenemo puno sa teme, ali mislim da je ova tema zaista važna za mlade ljude. Klince koji sada hoće da se bave. Ja već duže vreme pokušavam da shvatim zbog čega su klinci danas apsolutno nemotivisani. Znači, uopšte se ne radi o tome. Znači, ponudiš im veću platu, manju platu, šta god, poprilično su bez reakcija, i pozitivnih i negativnih. I onda razmišljam, ok, zašto to, kako da ih pokrenem, sve vreme hoću da ih, jer ja hoću ljude koji će ne biti kopija mene, ali koji će zaista osetiti potrebu i sami želeti da radi. Neću ja nikoga da teram da radi. Znači, nema poente. Jer u ovom poslu zaista moraš da uživaš. I puno sam razmišljao i po meni najveći problem sada te generacije jeste što se, ja sam tačno pre tih nekih 10-12 godina, a to su sada ove generacije, vodio školice u prirodi. Išao sam kao animator, ono, prvi i treći razred, vodili smo u Krupanj. Ja sam išao kao animator tamo. I oni su ostali tamo 7 dana. Na kraju 7. dana ja treba svima, odnosno ideja je bila kao da ja treba da pišem diplome, ja treba da pišem sada, ja sam naravno krenuo da pišem deci koja su zaslužila, koja su učestvovala, ja sam krenuo da pišem, kaže učiteljice, pa znaš, moraš svima da napišeš. Čekaj, što bi pisao nekom tamo detetu koje me ništa nije slušao, maltretirao me 7 dana, doslovno me maltretirao, znači remeti svu drugu decu, ja njemu treba da napišem diplomu. Pa znaš da roditelji, kako kažem, ja sam išao tu kao animator. Ja poslušam, ja svima napišem. To je jedna stvar. Druga stvar, organizujemo, na primjer, izbor za mis. Ja sad smislim lepo, ok, ajmo deca iz prvog razreda, svi dečaci iz prvog razreda napišu koja im je najlepša devojčica, izvučemo jednog dečaka i tako za prvi i za treći razred. Kaže, ne, ajde iz svakog odeljenja. Pa ne može sad da bude 5 misica. Znači, jedna može da bude misica, jedna može da bude mister. I šta smo time postigli? Postigli smo to da imamo s jedne strane decu koja su vredna, koja su dobra i tako dalje, apsolutno su izgubila ambiciju i bilo kakvu radnu naviku, jer ok, radio, ne radio, bit ću isti koji onaj tamo. Svira radio. A sa druge strane, onaj tamo koji ništa nije radio i sve vreme se tako provlačio, maltretirao, smetao drugima, dobije isto. I mi smo sada dobili to da su oni potpuno ne znaju da vrednuju kada je neko vredan rada, znači ne znaju da poštuju tuđ rad i koliko to zaista treba, jer se oni nikada nisu potrudili, a dobili su. Ne. I sa druge strane, nemaju taj moment da otpisuju one koji nisu, da kažem, dobri ili šta god, kako god da to da nazovemo, znači koji nemaju te neke vrednosti, nego jednostavno je to tako.
to je ono neko moje mišljenje. To su tačno te generacije koje su tada bile prvi, drugi, treći razred, oni sada počinju da rade i dobijamo sada to da ih je jako teško motivisati. Ali ja zaista pokušavam u njima to da probudim. I sa jedne strane ta okolina kod nas. Taj moment, šta ako propadneš, šta ako zatvoriš, nemoj, sigurica, radi za platu. Ima to, da, ali imaš momente, recimo šta mene ozbiljno izbacuje iz takta. Eto, sad je ta priča, došli su strani investitori, jeftina radna snaga, ludilo mozga. Znaš, moment kad sedim sa ljudima s kojima sam završio faks ili sam odrastao, i oni kažu, lako je tebi, ti, ovo, ti, ono, šta ja da radim? Da radim za 40.000. Za te pare ću, kaže, da sedim kući. Ne radi se, evo, ti si rekao da si počeo da radiš, plata je tu bila u drugom planu, danas si to što jesi, tu si gde si. Ja se sećam mog prvog posla 2000. godine, dobijam posao u teretani 6 dana, 8 sati za platu od 50 maraka. To je ekvivalent sada recimo 100 eura. Ja apsolutno nisam imao uopšte svest o novcu, niti sam ulazio to da radim zbog novca. Suština je, počni da radiš, nije važno za koliko, jer to ti stvara nove prilike, otvara ti nova vrata, upoznaješ nove ljude, dolaze ti neke nove prilike su svakodnevno ispred tebe. Znaš, to je taj moment koji nas sistematski godinama ubija. To su smešne pare, ja ću radije da spavam i da sedim kući, znam, ali ne treba se plati struje, treba se napuni frižider. Ne možeš od sedenja kući da napuniš frižider, majkom. Znaš, ja kažem, ja sve doživljam kao stepenik. Sad sam ovde, nebitno, u Univeru, na kasi, daj da budem najbolji što budem. Neko od mušterija koji dolazi, radi neki drugi posao, primetit će me, pa će me zvati nešto drugo da radim, za neke veće pare. Ali roditelji tu danas, uopšte na Balkanu, je katastrofa politika roditelja. Ne znam da li znaš, da li si nešto čitao, ja sam došao do informacije kada deca na Balkanu, odnosno deca, ljudi, napuštaju kuće roditelja na Balkanu. Sa 40 godina. Skoro. Znači, generalno, Hrvatska, Crna Gora, Srbija, prosek je grubo 32 godine. I to ti je objašnjenje zašto ljudi danas neće, i zašto neću da radim za 40.000 jer mogu da sedim kod mama i tate. Preko imam puno, moj mentor Capoeira iz Danske i imam puno kontakta tamo sa njima, tamo je prosek 21,5, 21,5 godina. Nima oni čim napune 21 godinu, vozi na stan. Moraš da radiš, znači oni, na primjer, imaju po zakonu, oni mogu da zaposle tokom leta srednju školce, znači ko što mi imamo mikromarkete, oni imaju neki 7-11. I klinci kod njih sa 15-16 godina rade. Peglej, pa hvala Bogu. I nema, oni stiču odmah radne navike, znaju da cene taj dinar. I sa druge strane, znači posle toga kada odu na stan, roditelji kažu, ok, mi ćemo ti pomoći, nećeš biti gladan, neće ti iseći struju, ali moraš da radiš, moraš da ideš da naučiš sam, da platiš račune, gde se to plaća. Ljudi danas sa 30 godina ne znaju gde se šta plaća, ne znaju kako funkcioniše bukva, ne znaju kako funkcioniše svijet. I onda se čude, jer kod nas je samo uči sine, završi školu, da. Državni posao. I šta kad sine završi školu, ti kad završi fakultet ne znaš ništa. Dakle. I onda dođemo do toga, onda se posle roditelji čude, ja onaj moj mali neće ništa da radi. Neće. Pa naravno da neće, pa do juče si ga učio da uči školu i da kad završi taj fakultet da će ga čekati posao. Pa naravno da ga neće čekati posao. Nauči ga da radi. Nebitno koliko god ljudi da imaju novca, znači poenta naučiti decu da zarađuju. Se bore. Da se bore, znači da cene taj dinar, pa koliko god imao. Znači, ali da nauče da ceni, ja znam danas neke ljude koji imaju jako puno novca, a gde su im deca jako skromna, rade u njihovom privatnom biznisu, ali rade za platu. Da, to je, mislim, teška je to tema. Da, mislim... Reci mi ovako, obično, po onom što ja znam i po nekoj literaturi koju pratim, kad pokreneš biznis, kako to izgleda? To je u principu jedna ravna linija koja postepeno raste. I onda u jednom trenutku to
ide ili gore ili dole. Kod tebe je to od starta bila jedna ravna linija koja postepeno pada, to si rekao, ako sam dobro razumeo, da je ta prva godina bila izuzetno izazovna godina. I u jednom trenutku trening centar Tais počinje da divlja koliko si počeo dobro da radiš. Ja se sećam, to su bile treninzi sa postotinjak ljudi kod tebe. Šta se desilo? Kakav se preokret u tvojoj glavi desio i šta je u stvari doprinalo toj promeni da ti bukvalno iz bunara odletiš na nebo? U tom momentu, ono što sam ja odmah startao, ja sam ušao u to apsolutno bez kapitala i nepripremljen. I ja sam odmah krenuo sa minusom. I onda tu ja sam imao gomilu ideja, sve, svašta nešto je tu bilo, ali ne možeš ništa da realizuješ kada nemaš novca. Ipak ti treba određena količina novca. I ja sam tu i išlo je stvarno, bukvalno smo došli do momenta gotovo. Znači, bila je borba mesec za mesec, moliš, bit će, kirija, evo, bit će, znači, katastrofa. I, kako kažem, ja sam generalno naučio u životu da pitam, da tražim pomoć kada dođeš do nekog momenta i ja sam krenuo da pričam, jer generalno sam ono i što se tiče poslovnih tih nekih knjiga što sam čitao i tako dalje, generalno poenta je da se krećeš sa ljudima koji to rade, ako hoćeš da budeš, jel da, u tom nekom svetu, da... I onda sam počeo da razmišljam o partnerstvu i malo po malo kroz priče s klijentima i pojavi se jedan od mojih klijenata koji je bio kod mene na personalnim treninzima. Njemu je to bila interesantna priča, osetio je on tu neku atmosferu kako to sve izgleda i moja vizija cele te priče mu se svidela i gdje on pomogao finansijski. To je bilo u suštini taj neki moment kad sam ja, to je bio u suštini moment kad sam ja realizovao te neke svoje ideje sa TRX-om, znači gdje smo onda kupili 40 TRX-ova, gdje smo mogli da napravimo taj funkcionalni trening kako sam ja zamišljao, gdje smo mogli što se tiče Les Mills programa da napravimo sa tim nekim light showom i svim tim nekim stvarima. Jednostavno sam mogu da realizujem te neke svoje ideje i to je, da kažem, onda izazvalo taj neki boom i tu neku uzlaznu putanju. Jer to je bukvalno samo preko noći eksplodiralo. Ja sam takav utisak imao. Da, krenulo je u suštini od te TRX promocije, jer smo zaista napravili jako dobru priču. Bilo je puno poznatih sportista, napravili smo stvarno onako veliko otvaranje bilo. Bilo je dosta televizija različitih i, kažem, jednostavno smo mogli da realizujemo. Šta si promenio u samom načinu vođenja biznisa od tog trenutka? Šta si radio drugačije? Partner mi je, taj u tom momentu Raša, on mi je jako pomogao u organizaciji. On je čovjek koji totalno nema veze sa fitnessom, znači apsolutno nikakve, došao je samo kao, eto, da kažem, finansijska injekcija. Ali ono što je dobro kod njega bilo, što se on bavio, kažem, radio je i u banci, radio je kafiće, svašta nešto. I njegova jako dobra strana je bila ta organizaciona, administrativna, znači te sve neke, jer ja sam po tom pitanju katastrofa. Svi ljudi koji me znaju, ja s dva papira, ja ne, znači ne mogu, mene pustiš u salu, ja ću da radim to. Sve ostalo, bilo kakva, znači ja sve što mogu da platim, ja ću da platim, samo da ne pipam ni jedan papir. Jednostavno, tako funkcionišem. E sad, on je bio ta dobra strana koja je postavio dobar sistem unutar organizacioni. I on me puno stvari naučio, vezano. Prva stvar, jedna od najvažnijih stvari jeste da ne može sve da bude savršeno. Ja sam pre toga čekao uvek ja da napravim savršen post na Instagramu, pa ni ovo nije dovoljno dobro, pa ni ovo. I dok ja smislim taj svoj savršen post, prođe 3 nedelje da ja ništa ne objavim. I onda on kaže, čovječe, ne može da bude savršeno, ali mora da se objavi, daj, uradi kako god, ali samo ga pusti, uradi. Prepusti nekom drugom i tako dalje. I on me je tu najviše u suštini učio da prepuštam poslove, znači da ne mogu sve sam. Znači, da druga stvar, da nije dobro da bude one man show, znači jednostavno ne možeš sve sam. Druga stvar, da prepustiš i onda jednostavno ti možeš da se baviš zaista svojom vizijom i da razvijaš ideje. I jedna od jako dobrih stvari,
s obzirom da on nije iz fitnessa, on mi je pomogao da razumem zaista šta ja prodajem. On je meni došao i rekao, mi sedimo i sad stalno mozgamo i ovo i ono, i kaže on, čoče, ova tvoja delatnost, ovaj tvoj proizvod je katastrofa. Kaže, katastrofa za prodati. Sad, jer svima deluje, kada kažeš fitness, svima to deluje kao nešto zdravo, to svi hoće i tako dalje. Međutim, on je apsolutno u pravu. Kada razmisliš, jer vidi, ti moraš prvo da uplatiš članarinu, moraš da dolaziš, pored toga, znači da bi imao rezultat, moraš da paziš kod kuće šta jedeš, šta radiš, spavaš, ne spavaš, piješ alkohol, ne piješ alkohol i tako dalje. I treća stvar, ti moraš da čekaš minimum 3 meseca da se nešto desi. Ti kad odeš u restoran, hrana ili je ukusna ili nije ukusna. Odeš u provod, u klub, ili je dobro ili nije dobro. Kupiš patike ili su ti udobne ili nisu udobne. Odmah znaš šta si platio. Ti ovde plaćaš nešto, ne znaš šta si platio. Treba da ideš, boli te, upale mišića, čoveče, svaki drugi, treći dan nešto te boli. I ti treba da dolaziš i dalje sa tom verom da će to biti super posle 3 meseca i da ćeš ti imati neke rezultate. Taj način razmišljanja, ta njegova rečenica je u suštini meni, da kažem, negde najviše pomogla da ja razumem svoj proizvod i šta je to što ja prodajem. I da se ja onda okrenem i takvom nekom marketingu, i takvim nekim članarinama, i svim tim nekim stvarima, znači da znam šta ću ljudima da ispričam, da se posvetim onda u prodaju, u tom momentu da im objašnjam, ok, kad će oni dobiti to nešto, zašto to mora toliko da se čeka, jer ako razumeju, ok, mnogo su veće šanse da ostanu, ako razumeju zašto to radi, zašto to baš mora tako. Tako da, to je, da kažem, neka onako najveća prekretnica bila i, znači, prva stvar, razumevanje da ne mora sve da bude savršeno, da mora da bude određeno i razumevanje onoga šta prodaješ. Da. Reci mi sad, sledeća stvar me zanima. Dolaziš iz treninga. Znači, otvaraš klub koji će se zasnivati isključivo na treningu, ne na mašinama. Imaš znanja iz funkcionalnog treninga, imaš znanja iz tih nekih aerobnih treninga, aerobik treninga, tako da ih nazovemo. I ti donosiš odluku u celom tom ludilu borbe sa opstankom, profitom, da započneš saradnju sa nama, to je tačnije da uključiš Les Mills treninge u svoju ponudu. Iz moje perspektive, sa znanjem koje si ti imao, mogao si da napraviš tim ljudi, da ih obučiš, i Les Mills ti apsolutno nije bio potreban. Mnogi ljudi koji apsolutno ništa ne znaju o fitnessu pokušavaju da urade ono nemoguće, to jest da naprave svoje treninge u klubu i završavaju kako završavaju. Zbog čega si ti, pored svih tih faktora koji su ti išli u prilog, odlučio da investiraš u sistem za grupni fitness, tačnije u Les Mills? Opet se svodi negde na istu stvar kao i sa TRX-om. Znači, zavisi, jako zavisi od prezentacije i gde šta vidiš i na koji način ti neko predstavi taj neki proizvod, program, kako god da ga nazovemo. 2012. godine ja sam učestvovao u onom realityu Akademija debelih na Pinku. I tamo se u suštini zasnivao grupni trening, 90% su bili Les Mills programi i ja sam bio jedini iz te neke, ja sam bio jedini trener prvenstva iz Novog Sada i jedino sam ja radio funkcionalne treninge neke sa njima, TRX i funkcionalne treninge. Ostalo je bilo sve Les Mills. Ono što sam ja pre toga video, jer Les Mills je u tom momentu zaista tek nešto postojao u Srbiji i smijem da kažem da je to zaista bilo na nekom niskom nivou. Zasnivalo se na tome da neko tamo nauči koreografiju i stane vrišti na bini. Meni u tom momentu to onako, bili su mi neki programi interesantni, ali kao ništa specijalno, bolje ovo što ja radim. Međutim, tamo sam upoznao Brajana, koji je bio tamo, da kažem, glavni u celoj toj priči, on je bio head coach, on je bio glavni. I kad sam ga upoznao, onda sam shvatio da on čovjek apsolutno dolazi iz treninga, on je bivši rvač.
radi Les Mills treninge, ali radi apsolutno druge treninge, poznaje TRX, funkcionalni trening, apsolutno je u kondicionoj pripremi sportista. I onda sam shvatio da zaista i tu ima ljudi koji su jako edukovani i da to nije, kroz priču sa njim, sam shvatio da to nije tek tako. Druga stvar, tada su bili ljudi tamo u Etno Gymu, Sofija je bila tamo, bili su još ljudi koji su zaista radili to na visokom nivou. I onda kad sam video ono tamo i kad sam video kako on radi body combat, onda sam rekao, e pa ovo izgleda dobro i ovo mogu da se zamislim u toj nekoj priči. I odatle je uopšte krenulo moje interesovanje pre svega za body combat. A onda nakon toga kad sam postepeno zagrebao jedan po jedan sloj kako sam, da kažem, skidao kroz edukaciju, onda sam shvatio da je zaista Les Mills ozbiljna organizacija i ozbiljna edukacija stoji iza svega toga. I apsolutno body pump je meni bio, da kažem, ono, must have, znači jednostavno zato što stvarno ja sam takav, znači ja ništa ne radim zbog nekih sponzorstava ili ovog ili onoga, nego radim zato što nešto ili mi radi posao i nešto ću da guram zato što verujem u to i to je to. I tako sam se poneo i prema svemu tome. Zato smo ubacili body pump, zato što sam zaista verovao u taj program jer je stvarno jako dobar. Edukacija instruktora je za vođenje treninga, po meni Les Mills je baza i pogotovo body pump je osnova kako da se vodi bilo koji grupni trening, ali i za personalne treninge takođe. Ljudi danas isto na personalnim treninzima ne znaju da pričaju, ne znaju da komuniciraju, ne znaju da objasne vežbu. I apsolutno bi svima preporučio, znači zato što je stvarno baza. Body combat sam radio isključivo iz čiste ljubavi i držao sam ga, iako sam znao da nije po nekim pravilima, nije prvi program koji bi trebao da se uvede. Kad gledamo, tako, znači, tako. Body combat nije neki, da kažeš, toliko popularan, jako je specifičan program, ali okej, okay, njega sam prvog jer je, kako kažem, sve i ostalo što sam radio, iz čiste ljubavi. Posle toga smo ubacili body pump i zaista se pokazalo, jer kako kažem, ja nekako uvek imam parametri kad vidim nešto, gledam, trudim se da pogledam kako rade to najbolje. I to je bila moja slika. Ja kad sam vidio onaj DVD, kad sam vidio onu masu ljudi, onaj light show i sve, meni je automatski moja sala bila u glavi. I ja dan danas imam neku viziju kako sve to hoću da izgleda i šta hoću da postignem. I u principu to negde jurimo. I kako kažem, kasnije sam onda ušao mnogo dublje u Les Mills i apsolutno, kako kažem, ni jednog momenta se nisam pokajao ili mislim da nije trebalo, apsolutno. Jer postoje potpuno dve različite grupe ljudi koji nam danas dolaze. Znači imaš ljude koji vole prekoreografske treninge, koji vole Les Mills i koji to uopšte ne vole i idu na ove druge treninge. Tako da sam apsolutno zadovoljio i jednu i drugu grupu ljudi. Les Mills čini čak 50% tvojeg poslovanja, tako? Da. I to je tako zadnjih par godina? Pa tako je. Kad smo proširili, od 2016. 17. 16. kraj 16. 2017. da smo uveli i Body Attack i da smo uveli druge programe. A koliko ti je ceo taj management sistem Les Millsa pomogao u koncepciji kluba? Generalno, ja smijem da kažem da puno koristim. Opet ću se vratiti kao i za capoeiru. Prosto Les Mills je neka filozofija. To nije nešto samo što se to ili osetiš ili ne osetiš. I ja sam zaista ušao u tu neku filozofiju, ako možda nisam toliko u Les Mills treninzima, u smislu nekom drugom, ali zaista koristim tu filozofiju. U smislu onih profila ličnosti. Sve to što se radilo na edukacijama, na tim nekim višim nivoima, to se apsolutno preslikava na sve. Tipa profili ličnosti, onaj disk model. Znači, za mene je to, kako kažem, jednostavno, ono... To je to. Broj jedan za bilo kakvu komunikaciju sa ljudima. Znači, s kim god da komuniciram, bilo sa zaposlenima, bilo sa devojkom, da nekome hoću nešto da prodam, apsolutno se svodi na taj disk model. I da shvatiš da su ljudi različiti.
da ljudi da kad se ne razumeju da je to samo zato što su različiti tipovi komunikacije. I to je ono što čini, da kažem, moj neki menadžment i moju neku energiju koju mi imamo u klubu, jer kod nas kogoda dođe, kaže, to su barem komentari, da se osjeća taj neki kao porodični, svi su kao porodica, osjeća se ta neka atmosfera i energija. Ali to je najviše zato što ja pokušavam da primenim taj model i zato što zaista želim da razgovaram sa ljudima i ne mogu da trpim bilo kakve, da kažem, negativnu neku energiju. Ne mogu ja da dođem, jer ja tamo i dalje provodim 8, 10, 12 sati, pa ne mogu ja da uđem u svoju firmu i da me neko nervira. Znači, nema poente. I onda kroz taj način komunikacije i sve to rešavamo i nesuglasice i kad se nešto desi, ok, pogrešili smo, dobro, ajde vidimo gde smo pogrešili, zašto smo pogrešili, kako da se to ne desi, i razmišljam zašto je taj neko napravio grešku. I uvek razmišljam o tome, ok, šta sam ja mogu da uradim da taj neko, jer isto i sa vežbačima, ako vežbač ne radi dobro, pa ja sam kriv. Tako je. Ja ne komuniciram dobro. Znači, ako on ne radi kako treba, to je moja greška. Ako moji zaposleni ne rade dobro, uglavnom je to moja greška. Uglavnom, ja nisam dobro iskomunicirao zašto nešto nije urađeno ili urađeno na ovaj ili na onaj način. Znači, nije bila jasna moja komunikacija. I to je u suštini ono što je meni najviše pomoglo, da kažem, i u menadžmentu i uopšte u poslovanju. Sjajno. Uvođenje partnera je u stvari ta finansijska injekcija koja je on dao, bila ključna za podizanje trening centra Tais na više nivo. E sad, ono što ja želim da ljudi razume i da znaju, ti si za neki, nakon nekih godinu dana tog partnera isplatio i ponovo si nastavio sam da radiš, ali tako? Razišli smo se, u suštini ja sam njemu isplatio njegov deo i nastavio sam sam. I od tada, kažem, funkcionišem u suštini se samostalno. Nezavisno radiš. Da. To je taj neki period, smo mi malo intenzivnije počeli da pričamo o unapređenju poslovanja. Tad si ti, mislim da si u tom momentu, da je Raša u stvari doprinuo da ti izuješ patike, da obuješ cipele i da počneš da razmišljaš kao menadžer. I ja se sećam da sam počeo od tebe tada da dobijem neka smislena pitanja koja se tiču prodaje, koja se tiču posebno prodaje. Ti si tada počeo da čitaš dosta o prodaji i pričali smo dosta o tome. Šta bi ti danas rekao ljudima koji su, recimo, na tvom putu? I ja stalno vičem, izađite iz patika, uđite u cipele, ali ne mogu oni da skapiraju šta to znači. Ne možeš ti više da investiraš novac u seminare o treningu. Ako si otvorio klub, ti imaš jedan jednostavan zadatak da prodaješ članarine. Moraš da znaš da prodaješ. Prodaje je po meni broj jedan. Znači, ja sam to shvatio još kad sam bio u World Classu. Sećam se, pošto su tamo kancelarije bile onako samo staklene, ograđene, i ja sam imao razgovor za personal trening. I tad sam to uradio onako, po ličnom nahođenju, ja sam pričao šta mislim da je trebalo. I izlazi Milan i zove Maju i kaže da sa mnom prođe prodaju, jer videlo se da ja sad stvarno imam želju, ja sam to radio sa mnogo strasti. I ona mi je dala onda, ok, ja sam s njom prošao prodaju, kako bi to trebalo da izgleda, pitanja, kojim redosledom, ovo ono. I ja sam to počeo da primenjujem. Onog momenta kad sam ja osetio da to zaista radi i da to zaista ima smisla, znači to se meni urezalo i od tada mene interesuje prodaja. I ono što je meni bio problem, znači ja sam sve vreme znao šta je prodaja i interesovala me je prodaja, ali ljudi neće da izađu iz zone komfora, to sam ja radio. Najlakše je zabosti se u salu i držim top treninge, ali džabe ti držiš top treninge kad te niko ne vidi. Mene puno ljudi poznaje, mislim i ja poznajem puno ljudi u gradu, i Raša prvo sve što mi je jednostavno govorio, ti treba da izađeš iz sali i bukvalno da sediš u kafićima, jer mi gde god odemo na neki ručak, mene sretne 5-10, prođe 5-10 ljudi, krenuću, saću, da... I on je meni bukvalno govorio, ti treba bukvalno da sediš po kafićima i da srećeš ljude i da ih podsjećaš da ti postojiš.
i da ti dalje radiš. Meni je to bilo jako teško da prihvatim, s jedne strane zato što sam se bojao da moji trenzije neće biti dovoljno dobri bez mene, ako ja nisam u sali. Onog momenta kad shvatiš da to nije tako i da niko nije nezamenljiv i da prosto samo će postojati jedan period tranzicije, ok, ja prestanem da držim treninge, ljudi će dođe neki novi trener, ljudi će prestati kratko da dolaze na te treninge, pojavit će se neka nova količina ljudi, oni će se navići na novog trenera i to je to. I ti treba da počneš da se baviš ljudima. I to je ono što u suštini treba svi da shvate koji hoće ovo što se bave vođenjem biznisa bilo kakvog, a to je da niko nije nezamenljiv, znači i da zaista to što kažeš da treba da se posvetiš prodaji pre svega, ono što sam negde spomenuo, da upoznaš zaista svoj proizvod, da znaš šta prodaješ, šta ćeš ljudima da predstaviš i da se baviš ljudima jer ne možeš sve sam. Ja sam puno puta dolazio u žešći burnout. Ono što je mene izvlačilo jeste samo ta moja tvrdoglavost, jer sam ja jarac u horoskopu i ono po definiciji, po svim mogućim. Guraj. I kod mene su jako izdrženi ti neki momenti. I to i taj neki fizički trening sve ove godine, ta neka disciplina, to je mene u suštini, to mi je pomoglo da izguram sve ovo. Ali zaista puno puta sam, pomogla mi je capoeira, gde sam ja učio, ok, kako da se ja nekako u glavi namestim. Ali da nije bilo toga, zatvorio bi već 10 puta do sada. Zato što se spržiš jednostavno i ne možeš, jer sve bi sam i sve misliš da ćeš ti najbolje, jer Bože moj, to je tvoje, ti misliš da je to. Međutim, treba slušati druge ljude, treba pustiti druge ljude. Tu dolazi puno vežbača koji su različite energije. Nekome ja prijam, nekome ja ne prijam. Znači, jednostavno, i ima neki drugi trener, prijam mu više nego ja. Džabe, možete da se ljutiš koliko hoćeš, ali to je tako. Da, to je ono što treneri ne mogu da shvate da od njih neko postoji bolji. I ja uvek kažem, mislim da sam bio dobar trener, ali najveći uspeh koji sam postigao u karijeri jeste kad sam stvorio tim ljudi gde su svi bili bolji od mene. I ja sam rekao, ja konačno idem na pecanje. To je ono... To je to jednostavno da počneš, to je ono što ja sad negde pokušavam da i kroz taj studio koji smo otvorili za personalne treninge, pokušavam da se zaista bavim ljudima, edukacijom ljudi, ali i zaista da se bavim njima kao osobama, znači trudim se da budem zaista mentor, ne samo što se tiče posla, nego uopšte šta dalje. Jer upravo to, u tom momentu kad sam ja bio, ok, postigneš ti pik kao personalni trener i šta dalje? Ne možeš doveka da radiš personalni trening. Dođeš, imaš 50 godina, ženu, decu i ti dalje. Ljudi moraju da shvate koji rade personalni treninge, ti si rob. Ti si samo sluga. Tako je. Čovjek hoće u 6 ujutru, hoće u 5 posle podne, hoće u 8 uveče, hoće u 9 uveče, hoće trening nedeljom, jer je njemu to slobodno vreme. I ti ideš radiš nedeljom. To je okej kada imaš 25, 30. Do 30. Do nekog momenta je okej kada počinješ da ti prihvataš apsolutno sve, radiš dan i noć, subota, nedelja, kada god. Ali u nekom momentu to mora da stane ako planiraš porodicu, decu, nebitno. Znači, jednostavno, nije suština. Mene kad svi to pitaju, kao, pa zašto toliko radiš, pa dokle ćeš tako? Pa kažem, pa zašto ja hoću za 10 godina da budem u penziji? Hoću da imam biznise koji će mi donositi neke druge stvari. Neću da živim od penzije koju mi daje država. Da, to ne daj Bože. Ne znam da li se sećaš, ali imali smo mi jedan razgovor u trenutku kad si ti imao onako baš ozbiljno razvijen posao i ja sam ti rekao tada, Marko, ovo što si radio je brutalno, ujedno i opasno. Jer bilo kakvo klizanje ako se desi, može biti jako opasno za tebe. Ne znam da se sećaš toga, setili smo. I ti si tad rekao, ali nema šta da se desi, sad smo toliko jaki da je ovo nerealno. I dešava se korona. Da.
nije bilo toliko da sam mislio da sam toliko jak, koliko sam bio siguran u to da to zaista mi radi posao i funkcioniše. I onda se desila korona. Samo još jednom da podsjetim ljude. Ti i dalje, tvoj biznis se zasniva na grupnim treninzima, tačnije na vežbanje u grupama, bez sprava, bez teretane, bez ičega. A ako je korona nešto ubila, ubila je grupni trening. Grupni trening, da. I ti ponovo počinješ da vraćaš svoju prvu godinu, ne ti, svi koji su bili isključivo u biznisu sa grupnim fitnessom, su... Prosto čovjek nije mogao uopšte zamisliti da tako nešto može da se desi. Verujem da ni u tvojoj glavi. Apsolutno. Ja sam uvek oprezan i uvek kažem, želim da razmišljam 3 godine unapred, želim da radim tako da godinu dana moram da stanem sa poslom, da nemam prihode, da mogu da funkcionišem bez prihoda. To sam ja. Kako je to izgledalo ponovo krenuti tamo gde ne treba? Vidi, ja se sećam, tek kad je krenulo sve, jedan od prijatelja mi je već tada rekao da on ima, pošto direktor je na ozbiljnoj nekoj poziciji, nekoliko ozbiljnih firmi kod nas, i rekao mi da postoji šansa da će ovo da traje 2 godine. Ja sam rekao, vidi, znači, ovo ako potraje duže od 3 meseca, ja zatvaram 100%. Rekao, kako ću ja, jer, kako kažem, jer ja sam takav da sam paralelno non stop i svu količinu novca koju sam imao, ja sam vraćao nazad ili u taj biznis i pokrenuo sam neku drugu onu stranu, nešto sa psima i tako dalje. I gledao sam da to sve ulažem, jer, ok, razmišljao sam, može nešto se desi, ali možda se desi mesec, dva, tri, da nešto kiksnemo, ali ne može sada, ne znam šta da se desi. Međutim, to ne znam šta se upravo i desilo. I bukvalno smo išli mesec za mesec. Znači, čekali da vidimo šta će, kako će, čim oni dozvole nešto, mi otvorimo... Daj, bori se, čim šta može. Čim mi otvorimo, može. Oni nas zatvore. Oni nas onda zatvore, onda može ovo, ne može ono, može do 5. Šta ću ja sa grupnim treningom, što će ljudi radi do 5, kome da držim treninge, ali... A 16 ljudi, 16 kvadrata po čoveku. Da. Pa se ljudi plaše, pa ovo, pa ono... Vidi, iskreno, tu me izvukla samo ona situacija koju sam imao ja prve godine sa Sofijom i Viktorom. Gde smo bili to već jednom prošli, gde smo bili sve, kako kaže Riska u Sretnim ljudima, i spremaljka, i čistačica, i klozetarka, i sve. Tako smo mi prošli to sve. I svi smo bili sve ponovo. Bukvalno smo se, malo samo drugačije, nije bio Viktor, nego je bio Aleksandar. I čak više nismo imali ni spremačicu. Bili smo tu Milica i ja, moja devojka, i... To je bilo to. Znači, vidi, bila je opcija 1, da zatvorimo, ali ja kažem, ok, šta onda? Ja zatvorim, ali šta? Ostaju ti dugovi, jer naravno, sva ta korona, ti se zadužio na sve strane, sve je nešto na čekanju, imaju svi razumevanja, ali ok, proći će to, šta onda? I bukvalno je bilo... apsolutno preživljavanje, znači nas troje smo u suštini tamo ostali, Milica mi je pomagala privatno šta smo mogli. Znači ja sam dolazio i čistio i držali treninge, trčiš dole, delim ključiće, onda zatvorim dole fitness zato što mi nemam nikog na recepciji, pa gore držim trening, pa onda vraćam se dole, opet delim ključiće, na sve strane. I... Zaista smo tada imali puno propusta. Znači, od kluba za koje je bilo važilo da je higijena broj 1 i da smo stvarno imali uvek dobre komentare za to, počele su stvari da se ruše, jer ne možeš, jednostavno ne možeš fizički. Ja završim treninge u 10 i onda ostanem do 11 da čistim, ujutru imam prvi trening u 6, kod kuće me čekaju psi, bukvalno nespavanje. Ali, kako kažem, negde sam i dalje osjećao sad će, jer, znaš kako, sve
sve vreme od kad sam otvorio. Novac jeste tu negde, ali mi nikad nije bio prioritet. Meni zaista novac nijednog momenta nije bio prioritet, nego sam imao ličnu satisfakciju u ljudima, u energiji i meni čim se pojavi malo veći broj ljudi u sali, ja kažem, evo ga, kreće. Što je naravno 100 puta bio, kako kažem, lažni neki znak, ali jednostavno ta vera u to i kad ti kažeš, e, evo ga, pojavili su se ljudi, meni kad se popuni jedan trening, ja odma, super je. I u suštini, i želim i ovu priliku da iskoristim da se zahvalim svim ljudima koji su ostali uz nas, jer stvarno, u jednom momentu je bilo katastrofa što se tiče i higijene i ovog onoga, ali ljudi su nam praštali i dolazili su na treninge. Sve, zato što su dobili kvalitet, znali su kako je bilo pre toga, ali stvarno moram da im se zahvalim što su izdržali sve to sa nama. Ja sam to sve doživljavao jednostavno kao cenu svega toga. Jer za sve, sve ima svoju cenu. I ja sam rekao, ok, probat ćemo, ja znam šta će biti cena. Higijena, bit će ovo, neće biti sve najsjajnije, ali daj da probamo da sačuvamo ono što nas je dovelo do te neke situacije pre korone, gde smo imali uspeh, a to je bio taj trening. I opet smo se maksimalno fokusirali na trening. Korak po korak, iskreno da me pitaš kako, ne znam ni sam koju sve gimnastiku i koje sve magije smo izvodili, presipanja iz šupljeg u prazno i, znaš, i sam sa Les Mills koreografijama. Vrteli smo 2 godine iste treninge, mikseve, 2 godine, ali ljudi su dolazili i bukvalno, ono, da me pitaš kako sada da vratim te 2 godine, odnosno jače, nemam pojma kako smo izgurali, samo eto. Jednom u životu i ne da ti Bog da mi se to ponavlja. Bukvalno, samo ta neka, ono, jednostavno, to je borba za preživljavanje. Znači, to je jednostavno preživljavanje i to su ti moji neki mehanizmi gde se ja bukvalno, apsolutno isključim, verovatno, kao živo biće i meni je samo, ja znam, ja moram da se pojavim, moram, znači, bilo je... Moraš da preživiš. Upravo to. Znači, jednostavno, bilo je opet jako finansijskih, teških situacija, svakakvih. Mogu samo da kažem da i ova zima bez grejanja me uopšte ne plaši. Onda će ljudima, nadam se da će im biti jasno. Znači, bilo je svega. Znači, ali pored toga smo išli u sale i držali treninge, trudili se da budemo pozitivni, nasmejani, da ljudi zaista ne osete sve to kroz šta smo mi prolazili. Bilo je faza bukvalno gde sam bio zombi. Znači, ustajem, ne znam ili sam pošao ili sam došao, i, ali jednostavno malo po malo ljudi su to negde prepoznali, neka količina ljudi je ostala i evo, malo po malo smo opet negde izgurali. I sad, ajde kažem, korona je, nadam se, istorija i da se, nadam se da se tako nešto neće skoro ponoviti, nadam se možda i nikada. Ispratio sam tvoj rad i video sam da je klub sve puniji i puniji. I ti si sad pre ovog podcasta pričao sa ushićenjem kako to sad sve izgleda. Skoro ste imali promociju, ono je zaista bilo fascinantno. I to je ta energija i to sad ide nekom uzlaznom putanjom i ja se nadam da u narednih 10 godina neće biti ovakvi... I ja se nadam neće da neće biti... biti prve godine. Tako da se nećemo vraćati. Reci mi, trening centar taj sada radi nekih 8-9 godina, tako? Da, sad ću januaru biti 9 godina. Kad bi se osvrnuo nazad, koja je najvažnija lekcija koju si izvukao iz svih ovih godina poslovanja? Pa negde ono što ja, što mene najviše vodi jeste to i što je moja tamo negde slogan koji imamo je never give up, always head up. Znači da uvek, da ni ne odustaješ od cele te priče i da uvek ima neko rešenje, ali moraš da tražiš pomoć, moraš da pitaš, moraš da se edukuješ, moraš da tražiš rešenje. I to jednostavno, ta neka upornost je po meni za bilo koji biznis, upornost je ključna. Jer mislim da generalno ljudi jako rano odustaju jer, ovo ne ide. Grade godinu dana i kaže, ovo ne ide.
Mislim... Da, to je fascinantno, ali ja sad razmišljam o sljedećoj stvari. Ti 2 godine guraš posao, ti kažeš sam ne znaš kako, u tom trenutku dugovi se gomilaju, sigurno telefoni non stop zvone, svima je frka, svima fali par stotina eura i ti sad pod celim tim pritiskom moraš da razmišljaš kako da preživiš. Kako da taj posao opstane, jer ti je to jedina šansa da se izvučeš iz cele priče. Upravo to. Šta se to u tvojoj glavi dešava kad uspevaš sve te, no to nisu izazovi, to su izazovčine. Taj moj uzdah je, mislim da dočarava situaciju u tom momentu i upravo to. Znači, stvarno, dugovi na sve strane i... Ali sad, opet, taj fitness koji ti je napravio sve te dugove, ja jedino u njemu i vidim izlaz iz cele situacije. Jer ja znam onog momenta kad proradim, da ću ja moći da namirim i da vratim sve što se nakupilo. Već sam jednom to uradio, pa ću uraditi i drugi put. Ali tu je, da kažem, taj neki moj ludački fokus, gde ja apsolutno isključim sve ostale segmente i fokusiram se samo poslažem po prioritetima šta mi je broj jedan i fokusiram se da rešim to. Da li je to partner, da li je to šta god, znači, ali jednostavno, ok, da nađem izlaz iz te situacije, što koliko je dobro, toliko i loše. Loše je po moju okolinu, poprilično, na ljude oko mene, jer teško je pre svega razumeti šta se dešava u mojoj glavi. Druga stvar, taj tempo gde ti radiš 12, 15, 16 sati dnevno, gde si konstantno umoran, ovakav, onakav, ne prijaš ljudima. Mislim, kako kažem, nije to nikakva tajna. Pored toga, treba sačuvati vezu, brak, šta god. Prijatelje, znači, ja u tom momentu bukvalno sve isključujem, znam koje su mi propusti u fitnessu, znam da nije ovo na najboljem, nije ni ovo, nije ni ono, ali jednostavno imam fokus, ono, jednostavno kao tunel i jednostavno idem ka tome. Kad to rešim, onda rešavam tu neku sledeću. I druga stvar, jedno pitanje, to ne znam iskreno ni gde sam, da li sam negde pročitao, da li mi je to neko rekao, kad se nađeš u tako nekoj situaciji, postaviš sebi pitanje šta je najgore što može da se desi. I onda sam bukvalno seo i razmislim dobro i kažem, ok, napravim najgore scenarije. Šta je najgore što može da se desi? Ok, zatvorim i ostanem dužan svima. I onda kažem, dobro, ok, ali ja nikoga nisam hteo, ja nikog nisam prevario, nikom nisam s namerom ostao dužan, nego jednostavno, ok, propalo je sve, propali su biznisi, nisam ni prvi ni poslednji koji je nešto zatvorio ili tako dalje i prosto ću, ok, staću pred ljudi i reći ću, vidi, ne mogu sada, moću da ti vratim za 2, za 5 godina, neću nigde pobeći, evo tu sam. I onda kad razmisliš tako, kažeš, ok, nije to toliko strašno. I to je moj neki mehanizam da se ja rešim tog stresa i tog tereta iz svih ti, jer stres i taj strah su u suštini ono što te najviše koči da napreduješ i da ideš dalje. I to je nešto što meni najviše pomaže. Ja samo postavim pitanje, ok, dobro, šta sad, evo, desi se to i kažem, pa dobro, već sam jednom napravio neke pare, zarađivao sam, uvek mogu da se vratim i dalje da radim samo kao personalni trener, pa ću nadoknaditi tu neku količinu. Šta god, ne znam, prodaću, imamo kuću, roditelj, prodaćemo to, vratit ću dugove, uvek mogu da zaradim za kiriju. Jednostavno kažem, ok, bolje da probam. Jednostavno nisam hteo da odustanem, jer ja sam takav da ne odustajem dok stvarno ne ispucam sve što Dok nije imam, kraj. dok ja ne osetim da sam došao do zida, a nisam, bio sam blizu, zaista sam bio jako, jako blizu. I mislim, i znaš i sami sa koliko ljudi sam pričao i pokušaj partnerstva i kada te svi odbijaju i kada, jako je teško, kada 10 puta dobiješ ne, jako je teško da nastaviš dalje.
I kada ti svi govore da ne može i da to nema, da to neće moći da se vrati i da tu nema priče o više, to neće moći da bude ovako ili onako. Ali sa druge strane opet ću se vratiti na prodaju. Osnovno pravilo prodaje je svako ne, si jedno bliže da. I to je ono što je mene vodilo kroz celu priču. Iako sam dobio negativne odgovore, za te što sam pokušavao da prodam, za partnerstva, za ovo, za ono, za sve te stvari, ipak sam dočekao u nekom momentu da, opet sam dočekao da od ljudi, da su se vratili, da ovo, da ono, i to je ono što u suštini mene jača u tom nekom poslovnom svetu, u nekom mom samopouzdanju, u meni kao ličnosti i tako dalje. Neverovatno, evo sad slušam i razmišljam i svaka ti čast. Ne, za sebe mislim da sam izdržljiv, ali mislim da si ti Superman. Reci mi, da se vratiš u onaj moment kad si sedeo i pisao to i pretpostavljam da bi sve isto napisao, da li bi ušao ponovo u ovu priču da možeš da biraš? Pa vidi, verovatno bih. Jer jednostavno, kroz sve ovo jako puno sam naučio. Sve ove situacije su, kažem, jako uticale na izgradnju moje ličnosti, na to neko samopouzdanje, na moje odnose sa ljudima, na moje poglede na život, na vrednosti, prosto na tu neku istrajnost, šta sve možeš da postigneš kada si istrajan, kada si uporan. Kažem, prolazio sam jako neke teške momente, znači za sve ovo vreme što se tiče poslovanja, ljudi misle da je to sve, to što kažem, najčešći komentar je, najlakše, ti sam svoj gazda, tebi najbolje. Ja sam prolazio neke katastrofa momente i u toj prvoj godini za vreme korone u smislu opšte neke egzistencijalne prirode. U smislu da ti isključe struju, da nemaš grejanje usred zime, da ne znaš šta ćeš sutra jesti, znači da funkcionišeš sa budžetom od 200-300 dinara dnevno. I onda, ali kad to jednom prođeš, onda postaješ jednostavno, onda shvatiš, i onda kad dođem na trening i kad mi se ljudi žale za njihove probleme, a ja sam došao iz, niko ne zna, ni taj dan, nigde, nikako sam spavao, da li sam spavao na 5 stepeni, da li sam se tuširao na 5 stepeni, da li sam jeo, nisam, ljudi uopšte o tome ne razmišljaju, onda ti se žale o nekim problemima, onda ti shvatiš u stvari da si ti jači i da to s jedne strane, ali ne u smislu da sam ja sad nadmoćniji i da sad ja se osjećam nadmeno zato što sam jači, ne, nego da osjećaš onda potrebu da zaista tim ljudima pomogneš i da im predstavim da to njihovi problemi zaista nisu toliko veliki problemi. Naravno da ja o tome nisam pričao nikada u fitnessu i to niko studijom se, naravno da niko to ne oseti. Sada ove stvari pričam samo da bi ljudi koji možda požele sutra da se bave nekim poslom i požele neki biznis, samo da shvate da su to normalne stvari. Ja verujem da apsolutno nisam jedini koji je to prošao. Ja znam prvi Milan Mirković koji je vodio World Class. Čovjek je barem 5 puta u životu napravio milione i bankrotirao. Ja sam bio sa njim u nekim situacijama gde sam ja video da čovjek nema dinara u džepu. Ali nije odustao ni jednog momenta. Znači, on se obuče, odelo, cipele. Bez obzira što je to odelo i cipele, i taj jedan džemper nosio 7 dana. To sam ja vidio zašto sam bio pored njega. Ali drugi ljudi to nisu videli. I opet je napravio milione. I opet je napravio milione. I to je u suštini meni škola bila. U tom kontekstu, ok, šta god da se dešava. Znači, ne da ne smeš da pokažeš zato što je to neka slabost, nego jednostavno ne treba to ljudi da osete. Znači, ljudi su došli tamo da ih ti napuniš energijom, da im ulepšaš dan, da ih... I zato su došli tu. I to je tvoj posao, i to je tvoj poziv, ali onda kreneš da uživaš u poslu. I onda, zato kad kažem,
Ja zaista to mislim. Za mene je novac nus pojava. Znači ti kada na taj način radiš i kad si fokusiran zaista na uspeh, na, kad imaš satisfakciju od tih stvari, novac je nus pojava, no, novac će doći. Ja da sam u bilo kom momentu bio fokusiran isključivo na novac, ja bih zatvorio, ne 10, 110 puta bih zatvorio da sam bio fokusiran na, na novac i isključivo na, na zaradu. Ludilo mozga. A šta bi sad rekao klincima, šta treba da ne rade kad krenu tvojim putem? Jer, vidi, meni na nedeljnom nivou stigne, ne znam, 3 do 5 poziva ljudi koji su treneri i hoće da pokrenu svoj posao sa pitanjem šta treba da rade. Moje pitanje, moj odgovor, nemojte ljudi da razmišljate o tome šta treba da radite, nego prvo šta ne treba da radite. Šta je ono što bi ti njima rekao, šta ne treba da rade? Recimo, ajde, ta neka ključna stvar je što smo već spomenuli. Znači, be perfect, zaboravi. Neće biti sve savršeno, neće biti sve kako si zamislio. Znači, ne treba da pokušavaju da to rade savršeno, nego da rade. Druga stvar, ne treba da odustaju. Znači, jer apsolutno neće uspeti iz prve. Znači, apsolutno neće uspeti. Retko ko je uspeo iz prve. Ja sam skoro imao razgovor sa mojim trenerima, pa sam im rekao, što im je bilo zanimljivo, ja kažem, čak ni prve ljubavi, prvi seksualni odnos kad imaš, pa ti ne uspe, a čekaš to toliko dugo, pa ti ni to ne uspe. Sjeti, bilo ko da se seti svog prvog puta, Bože me sačuva, da? Znači, pa kad to ne uspe, nešto što ti je potpuno prirodno i nešto što je na nivou nekih instinkta, hormona, pa ni to ne uspe. A kamo li onda neki biznis, nešto što je nauka? Znači, ne može da uspe iz prve. Ali ono što bih rekao da moraju da urade, što moraju da imaju, jeste ta neka vizija. Jer vizija je to što te vodi, jer kad se izgubiš, ja sam isto imao momente kada sam se izgubio. Kad sam pokušao da pratim šta konkurencija radi, pa to je u tom momentu kad sam imao partnera i onda kad ti stalno neko govori sa strane, vidi kako ovaj, vidi kako onaj, onda ja sam do tad bio zaista izolovan. Ali kad ti neko svaki dan soli pamet, vidi kako, onda kažeš dobro, ajde da probam. Tu sam počeo da se gubim. Onog momenta kad sam počeo da odustajem od svoje vizije i od svoje ideje, tu sam počeo da se gubim. I to je bio moment u suštini negdje kada smo i presekli, kada smo rekli, ok, ajde da ipak ja nastavim sam i da ja guram svoje. Tako da je vizija broj jedan, po meni, uopšte za život, za biznis, za šta god. Ne mora to biti neka jasna, precizna, ali ljudi moraju da maštaju, moraju da pišu sve te neke svoje ciljeve i sve te neke stvari. Meni je tu takođe world class u tom smislu. Bio odskočna daska, jer na mom nekom, mislim da bi to bio recimo neki prvi team building ili kako god, imali smo neki sastanak i gde je bio zadatak da se nacrta gde ti sebe vidiš za 5 godina. Pazi, ja sad ono prvi put došao sam i imam platu 200 eura i ono, šta ti možeš da... I sad bukvalno sam sebi maštao. I ja sam nacrtao u tom momentu kao zemaljsku kuglu, Brazil, jer u tom momentu, pazi, kad ti zarađuješ 200 eura mesečno, a put u Brazil je minimum 3000 eura da ti odeš na mesec dana, to je, kako kažem, kvantna fizika u tom momentu. Nacrtao sam televizor, kažem, dan dana se sećam svega, nacrtao sam televizor gde sam nacrtao čičaglišu sa tegovima, ali u kontekstu ne da hoću da budem na televizoru, da budem kao nešto na TV-u, nego u kontekstu da me ljudi prepoznaju po onome što radim. Nacrtao sam krug dece i napisao broj 50, gde mi je to bio cilj, imam 50 klinaca u školi capoeire. Nacrtao sam Audi A3. To mi isto tad bilo ono kao nezamislivo da imaš Audija. I natrtao sam ono kuću, žena, deca, porodica.
I kad sam ja shvatio, pazi, to je bilo, ja sam počeo tamo da radim 2009. Kraj, u stvari 2010. Kraj 2009. oktobar, novembar. I kad sam ja shvatio, kad sam se vratio iz Brazila, ja sam u Brazilu bio 2013. godine, i onda sam u jednom momentu našao taj papir, to mi je stalo negde kod roditelja u kući, i pogledam i onda kažem, pa ja sam ovo sve uradio. Stvare. Jer 2013. sam otišao u Brazil, pre toga sam kupio auto, nisam kupio A3, kupio sam BMW A3, to mi je bilo u tom momentu, eto, javilo mi se kao interesantnije. Imao sam školicu od 70-oro dece. 2012. godine sam bio na Pinku, učestvovao sam na Akademiji debelih, znači gde je reality, gde je gledalo 2 miliona ljudi. Jedini cilj koji mi je ostao, znači bilo to taj porodični deo. I od tog momenta sam ja počeo da maštam, da pišem, i onda odatle je zato i došlo to da sam seo i šta bi bilo kad bi bilo kad bi ja imao svoj fitness centar. Vidi, ja sam tada pisao da hoću da imam kickboks, treninge za decu, svašta nešto, radionice za decu sa psihologom, radionice u vezi ishrane, mi smo to sve radili. Znači, kad je bio Raša, imali smo one radionice. To je haos, ja to stalno govorim, ja imam drugačiju izreku. Ja viđu zovem Kočić, ja kažem, ja sam zakucao svoj Kočić, i kad god mi padne magla, kad se Kočić ne vidi, ja se zaustavim, sačekam da se magla raziđe, ponovo se zapucam u njega i nastavim prema njemu, jer ciljevi su, taj moment kad ti zapišeš svoje ciljeve, magija počinje da se dešava. To nije floskula, evo ti si sad isto to rekao. Upravo to, ja svaki put kad vidi, kad zapnem, kad stvarno dođem do zida, postavim sebi pitanje zašto sam počeo ovo da radim i zašto to sve radim. I onda klupko krene da se odmotava. Taj tvoj ludi preduzetnički duh te odveo u još jednu avanturu, eto ja bih volio još to, da malo smo poprilično odužili ovaj podcast, ali mislim da je priča brutalna. I da ljudi treba, znači ovo će inspirisati, ja verujem, ogroman broj ljudi da... Ja se nadam, iskreno. Da dobro zamisle šta rade, kako rade, i da razumeju šta je prava vrednost i šta im je potrebno za uspeh. I nadam se da neće morati tvojim putem. Da, da će biti malo lakše. U trenutku kad si počeo da vraćaš trening centar Thais na noge, i da se situacija stabilizuje, pomislio bi čovjek, ok, to je to, 100% gazimo to, vratimo dugove i počinjemo da dišemo. Ne, ti si otvorio novi studio. Nova avantura. To je u stvari opet nešto nestandardno. Otvaraš studio samo za personalne treninge, je li tako? Ovo je studio za grupni fitness, ovo je studio za personalne treninge, nešto što je danas, ok, tek u razvoju. Zašto? Opet, da kažem, bukvalno ne mojom krivicom. Sad u tom nekom momentu korone, sve cele te situacije, mi smo onako tek progledali, krenulo je nešto, se dešava pozitivno i šta ja znam. I dolazi jedna od vežbačica i kaže da je njen muž investitor i da imaju tu blizu dve ulice dalje, imaju lokal. Kao da li bi ja to uzeo i ne znam, da li da se prebacimo tamo zbog korone, cele situacije, vamo tamo. Ja sad kažem, ok, ja u ovom momentu finansijski nema šanse, ali reko, ajde pite da li su ljudi zainteresovani možda za neki partnerski odnos, da napravimo neku priču zajedničku, ok, ja sad imam nekog znanja, ali reko, ja u ovom momentu nemam finansija. I ona kaže, ajde, vidjet ćemo, mene oni ljudi pozovu, otišli da vidimo prostor, sad je to nešto opet potpuno novo za mene. Znači, ja sam tamo došao u gotov fitness centar, a ja sad ovde ulazim u zgradu u sivoj fazi, znači dole, to je suteren, ja sad nemam pojma kako će to ni da izgleda, ali opet ta neka vizija,
Čak i na tom svom prvom fajlu koji sam kucao, ja sam tamo napisao studio za personalne treninge i rehabilitaciju. Znači, ja kažem, evo imam screenshotove, možemo kasnije podeliti, možda u nekom momentu. I to je meni odavno u glavi. I meni je to onda bilo, ok, ako prođe priča, imamo sada dva scenarija. S jedne strane imam backup, ako ovo ne uspe i ako se vrati korona i tako dalje, nismo znali u kom smeru će sve ići, rekao, to mi može biti backup. A sa druge strane, ako ne, super, ostaju mi dva i onda sam potpuno razdvojio sve one koji, jer dešava se da ljudi ne vole toliko grupu ljudi. Neće sa 50-oro, jer kod nas su velike grupe, 30, 50, 60 vežbača na treningu i neće ljudi da se guraju. I onda sam rekao, ok, dobro, nećete vi to, evo, evo vam opet rešenje. Imamo sada rešenje, sad su isključivo, nema slobodnog vežbanja, znači ne mogu ljudi da dođu samostalno u teretanu, nego mogu da dođu, ima small group treninzi i personalni treninzi, da bi ljudi opet bili pod nadzorom, znači da dobiju stvarno kvalitet i da dobiju taj komfor, intimu, znači neću da kažem ekskluzivu, nego intimu, jer to su generalno ljudi, kažem, koji neće naravno velike grupe i tako dalje. I onda ono što je tu fascinantno i što želim svi da znaju, ti u tom momentu, čovjek misli da za personalne treninge moraš biti ne znam kakav naučnik. Ja imam tu svoju filozofiju, nemoj da povrediš čovjeka i motiviši ga da dolazi redovno i već si uspeo. Ti dovodiš totalne anonimuse, znači praviš selekciju ljudi koji vrlo vjerojatno niko od njih pre nije radio fitness, ili tako? Ili da, nešto? To što su radili, dakle, zanemarljivo. Tabula raza, i ti si taj koji pravi od njih sada trenere, ljude koji počinju da rade sa ljudima i prave dobre rezultate. Ti si sad ušao u neku fazu mentorstva i to je i neki tvoj sljedeći korak, koliko sam te razumeo, da bi želeo sva ta svoja iskustva i znanja da preneseš na mlade ljude, a da je tvoj taj personalni studio TAIS u stvari pilot projekat cele te priče. Da, to je moja neka generalna ideja, jer kako kažem, kada ljudi dođu već sa nekim predznanjem i kada dođu sa nekim iskustvom i tako dalje, jako im je teško, da kažem, sada, ne da kažem nametnuti, ali teško prihvataju nove neke, a moj sistem je, kažem, poprilično specifičan. Ja sam svestan da sam ja poprilično sam po sebi specifičan, imam velike zahteve prema sebi i samim tim i prema drugima, s ljudima sa kojima radim, imam neki specifičan pristup vežbačima i onda sam shvatio, rekao, bolje da uzmemo skroz nove ljude, uzeli smo uglavnom difovce, znači sa fakulteta, su se javili, što ja kažem, klinci, i što iskreno meni super, jer sada mogu prosto da im pričam ovu moju priču i njima je sada ovo jako teško, oni sada čuju, ali i dalje ne mogu baš da ja apsorbuju, ali polako počinju. Jedan po jedan vidim da polako prihvataju, gaze, kako dolaze klijenti jedan po jedan. Jer u suštini šta ja sad radim? Ja obavljam taj neki informativni razgovor sa svim vežbačima kako dođe u kontakt, znači ja obavljam razgovor i onda da se vratim na onaj disk model, ja opet prosleđem ljude onima spram njihove energije, komunikacije i tako dalje. To je jako važno, da. Sprovodim do, ja im biram trenera. I u suštini ja samo kažem, ok, čujemo se ili ako i preko telefona, ok, kada vama odgovara, koje vreme, ok, čeka vas trener, javit ću vam koji tačno. I samo pošljem poruku, čeka vas trener taj i taj. Suština je ta neka, što kažem, jednostavno više ne dozvoljeno, zato i radimo od 6 ujutro, zato radimo, sad smo otvorili i ovo. Jer, kažem, potrudim se da ljudima nađem jednostavno rešenje za sve njihove, ne mogu da nađem za sve probleme, ako neće da vežba, neće da vežba, ali se trudim da im ne dam prostora za izgovor, nego ok, vi vreme koje god vama odgovara, sve, evo. I sad prosto imamo, da kažem, neku količinu ljudi sa kojima raspolažemo i oni, zaista verujem da će svi biti sjajni, uspešni, jer polako
počinju da kapiraju stvari. Jer na kraju se svodi samo na to da si uporan i dosledan. Ovde puno ljudi priča o motivaciji i ovome, onome. Motivacija je jako kratkoročna. Ti pogledaš film pa se nešto motivišeš i sutra te već nema sa tom motivacijom. Ali disciplina i ta doslednost da ti ideš svaki dan i da svaki dan radiš nešto i da čekaš rezultate, to je suština. I to ja pokušavam negde sada njima da usadim te neke navike i te neke ciljeve, da imaju vizije, da maštaju, da ne budu ono ukalupljeni, nego da prosto maštaju. Ja ti skinam kapu i ja, evo, ono što ću ti sad reći, da danas počinjem, želeo bih da budem pored tebe. Zaista, to je... Iskreno, zaista velika čast i da kažem veliko priznanje, s obzirom da si ti mnogo duže u svemu tome, u tom nekom menadžerskom delu, moram to da kažem, jer kao kažem, u jednom momentu ono, totalni sam bio početnik i ništa mi nije bilo jasno i sada kada dobijem i uopšte sam poziv u ovako nešto, da kažem, podcast, kako god da nazovemo emisiju, da sam dobio neko svoje vreme u biznis svetu, je zaista za mene jako velika stvar i, kako kažem, nagrada za sve to što smo radili do sada. Hvala i tebi. Običaj je da na kraju gost postavi meni jedno pitanje, tačnije se nađe u ulozi domaćina, a ja u ulozi gosta. Šta je ono što bi ti mene pitao ili što bi želeo da znaš? Generalno, ajde sad, dosta dugo se poznajemo i sad sve te neke stvari, bilo je ovoga, bilo je onoga. Šta je to, na primjer, sada, koja je tvoja vizija? U kom smeru sada, ok, ostao si manje više sada u Les Millsu, ali s obzirom da je Srbija jako neka specifična sredina i tako dalje, koja je tvoja vizija po tom nekom pitanju? Sad se otvaraju ovi veliki džimovi, svašta nešto se dešava, ali po meni i dalje to sve na isti neki kalup. Koja je tvoja vizija po tom nekom pitanju? U kom smeru će se kretati situacija što se fitnessa tiče? Ja to stalno govorim, mi imamo sreću što živimo u Srbiji i što tačno možemo da predvidimo, tačnije da vidimo šta će se desiti. Ti sad samo treba da skokneš recimo do UK-a, da provedeš tamo mesec dana i da vidiš šta nas čeka za 5 godina. Ono što je činjenica da će se fitness tržište, fitness industrija, konkretno ovaj naš deo, podijeliti u dva segmenta. Prvi segment je low cost. Kad kažem low cost, ljudi to pogrešno shvataju, to nisu loši jeftini centri. Ono što je kod njih jeftino je samo članarina, ali su to centri koji imaju vrednost od nekoliko miliona eura, tako je. I boutique fitness, to je ono što ti sada radiš i zato mislim da si na dobrom putu. Šta znači boutique fitness? Boutique fitness znači određena specijalizacija za neku granu. Da li je to grupni trening, da li je to funkcionalni trening, da li je to personalni trening, jer činjenica je, ako tebi sutra dođe neki investicioni fond i kaže mi u naredne 2 godine otvaramo u Novom Sadu 20 lokacija, na svakoj lokaciji ćemo imati, ne znam, toliko kvadrata, toliko mašina, toliko toga. I mi prihvatamo da u prve 2 godine radimo u minusu, da naše članarine koštaju 9 eura, kako ću ja da se borim protiv njih? Evo, skoro sam čitao da je Lidl ušao na tržište sa strategijom da prvih 5 godina radi u minusu. Da bi stvorio naviku kod ljudi da dolaze i kupuju tamo, kao mesto koje je jeftino, i to je način kako se osvaja tržište. Ti ljudi dolaze kod nas, to je ono što nas čeka, mi to nećemo izbeći, to se svuda u svijetu desilo, doći će i kod nas, i svi mi koji smo uslovno rečeno mali, moramo danas da počnemo da razmišljamo o specijalizaciji, to je ono što si ti uradio, i kada kažem to ovima što sada misle da su veliki, da ih za 5 godina nema na mapi fitnessa, oni se smrtno uvrede,
ali za 5 godina se iskreno nadam da nećemo morati da ih podsjećamo na tu priču kad sam govorio, ali se sećaš što sam ti rekao? Sada, to je ta priča, ako se sećaš, bili smo na sastanku tamo na DIF-u, kad je bilo, imali smo onaj veliki sastanak gde su bili i Saveza i tu je tada isto bila priča. Da. Uska specijalizacija i to je ono u suštini zašto se ja i nisam uplašio s jedne strane velikih, jer uvek je bilo, a dođe ovaj džim, dođe onaj džim, kako god. Zašto se nisam uplašio tih dešavanja je upravo to, ali ok, to je u suštini to negde što sam ih hteo da čujem generalno da li je i dalje, da li dalje ide u tom smeru. I još agresivnije. Jer ja sam video recimo momak iz TRX-a, on radi, kad se spomenuo UK, pa sam se njega setio, kad sam bio u Atini na, na ovome summitu TRX-a, upoznao sam Dylan, se zove momak, odnosno Darren Dillon, Darren se zove, iz UK-a, on ima svoj, ima svoj fitness i radi je samo funkcionalne treninge, recimo polovina mog fitnessa, otprilike tolika mu je sala. On je tamo napravio, on je imao target tada, kada sam ja bio, negde 2012. godine ili kada sam bio u Atini, tako nešto, ne, lažem, 14. 15. 16. Tako je, 15. kada je bio na veliki summit. Da, 15. 16. tamo negde. Njemu je target bio već naredna godina 1.000.000 funti. U tom malom studiju. Da. A znaš šta čovjek radi? Radi grupni trening i naplaćuje po dolasku 20 funti. Znači on dođe, njemu dođe 30-40 ljudi na trening i naplaćivo je 20 funti po dolasku. Zato što ljudi plaćaju iskustvo treninga, a ne trening. I to su u suštini te neke stvari koje su meni pomagale da ja ipak ostanem u svemu tome i da verujem u to. I mislim da i to zaista jeste jedini način da se opstane. Marko, hvala ti što si podelio ovu fantastičnu priču, iako smo bili u komunikaciji, nisam imao ideju šta se sve prolazio i veliki naklon za činjenicu da si još uvek tu sa nama i ja sam siguran da ćeš zaista napraviti ogroman uspeh. Hvala ti puno još jednom na pozivu i uopšte na ukazanom poverenju svemu ovome i da uopšte ono što smatraš da će moja priča nekome da pomogne, zaista se nadam da hoće. Voleo bih iskreno da motivišemo ljude oko nas. Ja sam siguran sam da hoće, da će ljudi naći inspiraciju, što ti kažeš motivacija dođe i ode, ali inspiracija je jako važna da bude. A ako vam se svidela ova priča, ako vam se svidela ovaj podcast, zapratite naš YouTube kanal ili zapratite našu podcast platformu, jer svaka neka nova priča je jedno novo iskustvo, jedna životna priča iz koje ćete dosta toga moći da naučite i dobijete. Hvala vam puno i vidimo se u sledećem podcastu. Prvi regionalni fitness business podcast. Mesto gde znanje podstiče promene. Build your gym with brain, not with weights.